ti jasno njima pokazuješ da si ti veseo, ti jasno njima pokazuješ da je tebi to zabavno i samim tim i oni se smeju tebi i sada je normalno da isprozivaš nekoga i nadaš da će on isprozivati tebe i da bi onda mogo da se ono upustiš u rat sa njime i da ga na kraju reši. Zašto? Uvek kažem ljudima, ljudi, ako vam se ne sviđa ovaj video, dislajkujte ga slobodno. Svi algoritmi, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, nebitno je, svi rade na reakciju. Aleksandar Rašković, poznatiji kao Kojot, rođen je 1972. godine. Kada je ubacio prvi žeton u arkadu, zaljubio se u video igre, a ta ljubav na prvi pogled traje i dan danas. Autor je nekoliko uspešnih televizijskih emisija, Game Over i Kursor. Pisao je za sve veće IT časopis u Srbiji. Svojim najvećim uspehom smatra to što je još uvek dete u duši. Sada se bavi YouTube-om kako iz razonode, tako i profesionalno. Gde ste, društvo? Ponovo smo ovde danas sa nekom specijalnom temom, pričamo o YouTube-u, danas smo najluđi, najbolji i tako te stvari. Jel dobro? Malo me je sramota. Seci. Dobar dan, gde ste, drugari? Marko ovde, a iza mene je... Kojot! Danas ćemo pričati o YouTube-u i YouTube-u! Kako biti najbolji na YouTube-u! Najbolji! Eto, okej. Gde ste, drugari? Kao što vidite, ponovo smo ovde, sada smo malo normalniji. Onaj uvod ćemo objasniti malo kasnije. Danas sa nama je gospodin Aleksandar Rašković, poznati kao Kojot. Dobar Tako dan, je. Kojote, dobro nam došao u ovaj studio. Bolje te našao. Danas pričamo o tome kako postati uspešan YouTuber ili kako biti uspešan na YouTubeu ili kako generalno se baviti YouTubeom, da li bez obzira da li si kao individua ili si kompanija, pričat ćemo, zakačit ćemo obe teme i na kraju ćemo spomenuti i Reddit oglašavanje i marketing na Redditu, što je jako interesantna tema. Pa hajde da počnemo. Kako ide dijeta sa šećerom ili no kako sugar, se to no sugar uopšte diet. Da. Zove, da li je to uopšte dijeta? Pa nije samo... dijeta, to je režim ishrane, pod jedan, pod dva, ja sam to nazvao no industrial sugar, pozdrav za moje drugare Boška i Meke Kračina, koji me stalno smaraju. Oni su u fazonu, ali ne, maturi, ne možeš da jedeš to voće, to je isto šećer. Ja sam u fazonu, dobro ljudi, ja sam toga svestan. Ali znaš kao, ako treba da biram među pošću, ono kao 100 grama napolitanke i pošću dve banane, bolje da pojedem dve banane nego 100 grama napolitanke, razumeš? Jer 100 grama napolitanke kaloričnije od banana definitivno, razumeš? Ono kao drugo, banane imaju taj šećer koji je prirodniji, razumeš, fruktoza, činjenično stanje da i on ono kao goji, ali opet nije cilj da pojedem 5 kila banana, razumeš? Ceo moment je bio zasnovan na tome, ja sam ono sad možda kontroverzna ideja, dosta slušam Joe Rogana i dosta slušam neke njegove goste, on se dosta bavi nutricionizmom. Takođe slušao sam ono kad smo bili Jordan Peterson i još par nekih ljudi, shvatio sam da to je moment u kojem je pričao Peterson i kojem je pričao Rogan, ta disciplina, samo disciplina, koliko je bitna za čoveka i za izgradnju karaktera, ja sam nekako uvek tu disciplinu stavljao negde niže u svojim prioritetima i sad sam rešio da vidim da li ja mogu da izdržim 40 dana bez šećera. 40 dana. Da, a danas je 43. Koji je danas? 25, je li tako? 25. Znači onda je 42. ili 3. dan bez šećera. Ove, nije strašno. Vidi, znači kad uđeš u prodavnicu, pola prodavnice te ne interesuje. Znači, bukvalno polovina prodavnice nema nikakav... Čekaj, to spada i oni proizvodi što imaju, na primer, uzeo si grašak u konzervi i on ima dodatnih 4 grama šećera u sebi. Da, ne treba, ja nisam stvarno tako rigorozan. Ja većinu sam samo izbacio slatkiše, kolu sam eliminisao pre nekog vremena, prešao sam na kiselu vodu i sokove sam isto izbacio, ove ceđane, mislim ceđane. Sokove sam izbacio, ove sokove koje prodaju u prodavnicama, jer su oni isto puni šećera. Mislim, da redko ko zna da ti sokovi imaju možda čak i više šećera u nekim situacijama nego Coca-Cola. I ostao sam na ceđenom voću i kao to je to. Šta sam recimo jeo kad mi je ono kao baš frka, to mi je super poslastica, uzmem maline, stavim ono kao recimo, ne znam, 100 grama malina, stavim ono kao dve kašike grčkog jogurta i stavim jednu kašicu kafenu meda. I to sve promešam i to je prilično lepa poslastica, onako... U blender ili samo ovako? Ma jok, ovako. Aha. Kremasta je i ono kao super je zabavna. Takođe, par puta sam kupovao neke ceđene sokove, vrhunski su,
Znaš, ono kao kruška, ne znam, peršun, jabuka, nana, limun, znači sve komplet i onda je to jako interesantno i naravno u količinama od litar, dva dnevno, verovatno bi dobio šećernu bolest, ali popiti jedan svakih par dana nije strašno. U suštini, ceo cilj jeste bio za mene pod jedan da sebe disciplinujem, prvi put možda u životu, oko ishrane, znači, a drugo, da vidim da li to mogu da izdržim i shvatio sam da postoji veliki problem. Shvatio sam da kad radite nešto sami, to je činjenično stanje, to su i psiholozi pričali, kad radite nešto sami i kad sam sami sebi odgovorni, onda je jedna varijanta. Ja sam ja namerno sebe, ovih se zove, na neki način objavio sam ono kao preko Facebooka svima. Rad sam sebi. Pa da, na neki način. Zato što sam znao da neću da varam. Mislim, vidi, znači, ko zna što ja radim u kući u 3 ujutru? Ja imam, znači, imam kući otvorenu teglu Nutele, imam gomilu slatkiša, znači, sve to stajalo 10 dana. Sunu ranu. Pa da, ne, ali tako i treba. Pa dobro, da. Znaš, tako i treba. Karakter se gradi tako. Jer ja generalno gledano smatram da nisam zavistan od šećera, smatram da nisam ono kao, znači, ono kao, da nemam tu narkomaniju kad je u pitanju šećer, i kao, ako ja ne mogu sebi da naredim da ne jedem slatko, i onda sam da vidim zašto jedem slatko i to sam i shvatio takođe što je stvar. Slano kad jedeš, nakon nekog vremena se zasitiš. Mm. Ali slatko možda jedeš mnogo, mnogo većim količinama, zato što je manje, a kaloričnije i tu je problem cele priče. I tek kasnije organizam shvati da je primio ogromnu količinu. Naravno, mnogo, mnogo kasnije, mnogo kasnije. Gledao sam neki eksperiment, možda si i ti spomenuo, možda sam negde pročitao, ne mogu da se setim tačno, ali bilo je dva pacova su stavili, jednom su dali kokain, drugi su dali šećer, držali su ih 7 dana na tome. A posle tih 7 dana su ih stavili zajedno, stavili su s jedne strane kokain, šećer, oba su otišli na šećer prvo. Da, to je zanimljivo. Sad kad preći pričamo o ovih se zove svim tim stvarima. Vratit ćemo se mi na temu. Vratimo se na temu, ajde samo da... Imamo mi vremena, nije problem. Ajde ukratko da ti objasnim ono kao, što se tiče tih istraživanja o zavisnosti ljudskoj, mene to jako interesuje, ne znam zašto. Nisam to istraživanje ja pominjao, ali ja sam našao nešto drugo. Recimo, znači su 70-ih godina davali pacovima kokain i kao gledali kakva je situacija i kao posle određenog vremena ako ne daju kokain pacovima, pacovi postanu jako agresivni, ubiju jedni druge i tako te sitnice. I mišovima. I to je sve, ono, koje, od tada je nastala ta teorija kao, znaš, kao te supstance su adiktivne i kao takve ne smiju se davati ljudima, što se ja u suštini i donekle slažem. A onda je čovjek došao i napravio pravi mali grad za pacove, gde oni imaju ono, ljuljaške, trčke, ono, kao da imaju ono, ne znam, ono za trčanje, gde imaju jako puno stvari da rade. I onda je ono kao davao pacovima kokain, razumeš, da vidi kako će reagovati i kad prestane da vidi kako će reagovati onda. Agresivne reakcije, ono kao, bukvalno je 10% samo ispoljilo populacije koja je primala kokain. Već njih nije interesovao, ovih se zove, te substance, što su imali čime drugim da zanimaju mozak. Ja mislim da većina ljudi koji se zaglibi u neku zavisnost, a ja definitivno imao sam ono kao problem sa hranom i verovatno ga imam još uvek. Zaglibi se zbog toga što nema neki viši cilj u životu, nema neki motiv, nema neku... Znaš, mislim, svi mi, znaš, niko nije, to je jedna lepa izjava, niko nije ono ko dotrao 130 kilo što voli da jede. Razumeš, nego jednostavno ti ponekad pojedeš nešto jer ti je onako lakše, ti je, znaš, ono kao, pusti dopamin mozak, kako kaže Homer. Ja ću te nahraniti, a ti pusti dopamin i dobri smo. Razumeš, tako da, znaš, to su sve neke stvari koje su ono kao jako protive se razumu. To je ono što je jako interesantno. Mi kao bića dičimo se smo logični, a nismo. Mi smo prilično nelogične, ono, kao životinje i dobar deo nekih stvari koje odlučujemo, odlučujemo na nekih impulsa koji nemaju veze sa logikom. Mislim, većina ljudi, ne samo ono kao ja ili neko drugi, nego 99% ljudi su jednostavno impulsivni, iako to ni ne vide kod sebe, iako se diče da su logični, da su proračunati, većinom rukovode nama neki impulsi. Impulsi i to definitivno ima i kod mene, ima i kod svih ljudi, baš lepo si rekao, to je, mozak je naviknut da radi po defaultu, da ne mora da razmišlja o standardnim stvarima, ako nešto dovoljno puta odradiš, ono, prvi put si seo auto, ono je bilo kao, kao šta, kako, ono, kao nesigurno, posle, ne znam, reci godinu dana, to je sve automatski, ono, pričaš, navika, gledaš, okrećeš se i to je to, jednostavno, mozak voli autopilot mode, tako smo i došli, ono. Nego, da se mi polako... Da se mi vratimo na ovaj divan uvod koji smo imali. Da se vratimo na divan uvod koji smo imali. Ovo stavi na kraj emisije. I seci stavi na kraj emisije. Kad se ljudi budu smorili da gledaju. Ovaj uvod smo imali zbog toga što je
malo glupo možda, ali u stvari nije, da pokažemo ljudima kakva vrsta videoklipova prija deci. Znaš, na YouTube-u postoje dve kategorije korisnika, po nekoj moje, ono kao klasifikacije, postoje ih mnogo više. Ali, kažemo, postoje klinci i postojemo mi, matori. I nama se navike gledanja, navike ponašanja, dramatično razlikuju. Deca mogu gledati jedan video više puta, možemo i mi, ali mnogo, mnogo ređe. A deca većinu videa gledaju više puta, zato što pod jedan mali su, pod dva kognitivne sposobnosti im nisu iste kao naše, pod tri ne razlikuju neke emocije, oni ne razlikuju ironiju, ne razlikuju sarkazam, znači oni su poprilično po tom pitanju, kako da ti kažem, nesposobni da shvate te stvari. Ja sam to shvatio iz mog iskustva, ljudi koji ne znaju, inače, mojim Aleksandar Rašković, to smo već rekli, ali Coyote je nickname koji, po kojem svi znaju, ja streamujem tankove na YouTube-u, to je igra World of Tanks, ali meni kanal služi bukvalno kao opitno polje gde ja mogu da testiram stvari koje radim za klijente. Znači, mnogo je bolje da ono kao kod mene napravim problem. Da vršiš kod sebe, nego kod drugog. U suštini da, znaš, ali najbolja, zašto nema neke knjige za YouTube, nema nekih pravila za YouTube, kao i sve društvene mreže, oni non-stop menjuju svoje pravila i ti faktički moraš kod sebe da neke stvari prvo testiraš da bi vidio kako to radi. Razumeš? I ali, iako to radim, znači, generalno gledano imam i odnos sa ljudima koji me gledaju, zabavno mi je, volim da streamujem, volim da pričam s ljudima, i gledam tu decu, znači, mene gledaju većinom starija ekipa, ili tankovi su takvi, igra ih starija ekipa, tako da ne, ovdje sam baš sa klincima, ali zalutaju klinci povremeno, i ti vidiš tu neku mešavinu naivnosti, nefilterisane emocije, prava reč. Znači, svi mi matori smo naučili da filterišemo emocije, ti me najutiš, ja možda neću da buknem na tebe zašto je socijalno neprihvatljivo ili mi ti možda trebaš u životu, pa ću ja da progutam taj neki moj bes. Klinci nemaju taj odnos, oni jednostavno šta osjećaju, to većinom ono kao iskazuju, znaš. I onda, to je jedan moment zašto takvi uvodi koje smo upravo imali kod njih pale, zašto im daješ do znanja, jasno im pokazuješ emociju. Ti jasno njima pokazuješ da si ti veseo, ti jasno njima pokazuješ da je tebi to zabavno i samim tim i oni se smeju tebi, pogotovo ako je uvod onako malo šašav, ako je bleskas, tako, znaš, malo praviš budalu od sebe ili nekog drugoga. Problem je u tome što, nažalost, kod nas na YouTube-u nema pravila i onda neki YouTuberi idu u krajnosti koje ja ne podržavam. Ali to je uvek tako, mislim, kod nas su i reality show-ovi otišli u krajnost koje ne podržavam. Bilo ko je izmislio velikog brata da vidi našeg velikog brata, mi se... Što da u krajnosti je kao to je to. A jest, recimo, znaš, u Rusiji je ono ko veliki brat toliko odlepio da su izgubili licencu, ono kao, tamo su svašta radili. Mislim, kod nas, jeli, zadruga i parovi, nećemo da komentarišemo, mislim, ono kako izgleda u reality. Tako da nije ni čudo što na YouTube imaš i negativne i pozitivne primere, što je i logično. YouTuberi kad su počinjali, to je ona prva generacija 2011. 12. 13. Oni su stvarno imali neke, da kažem, drugčije ideje. Novac im nije bio toliko prioritet koliko su želeli i da daju i da ono kao prime, da daju tu neku, onako, ovaj se zove znanje, tu neku zabavu, a da prime tu obožavanje i ljudi, jer, mislim, budimo realni, svi mi koji radimo YouTube, streamujemo, postavimo videe, imamo tu neku inherentnu želju da ono kao, da imamo te neke naše obožavatelje. Naravno, sad pitanje je koliko, kako, gde, na koji način. Ali činjenično stanje je da svi koji se time bave imaju tu neku, da kažem, ono kao potrebu malo da budu obožavani. Sad se pojavila nova generacija koji je novac mnogo bitniji nego bilo šta. I oni su svesni da postoji ono kao da su fanovi tu i da su fanovi bitni za uspeh kanala. I oni ciljeno rade neke stvari za koje znaju da će ono izazvati reakciju i na taj način pokušavaju se probiju. Znači, to ti je ono, od uvek je palo to na svim društvenim mrežama, pa i na YouTube-u, znači diss track, znači ono, napadneš nekoga. Najbolji primer za sve ti je PewDiePie. PewDiePie koji je ono kao godinama bio najsubskribovaniji ono kao YouTuber na svetu i onda je pre dve godine pao u nemilost kada je na Freeveru napravio onaj sketch gde je platio dvojici ono kao dva mlada gospodina iz Indije da napišu ono kao smrt je vrejma, i da bi time pokazao kako je to je Freever kao besmislen, sve će ti uraditi za $5 Indijici. I sad to je, njemu je to bila šala. To je jako loša primjena u Americi, on je izgubio ugovor sa Disneyem, izgubio ugovor sa YouTubeom, izgubio je preferential channel, ono kao poziciju, ja, mislim, baš je ozbiljno nagrabusio. I on je dve godine, ono kao, nije ga bilo ni u jednom YouTube Rewindu, znaš, i šta se sad desilo? Desilo se da on primetio da T-Series raste, a to je indijski kanal,
To je kanal koji je ono ko izbacuje bolivudske hitove, bolivudske pesme, znači ne holivudske, bolivudske. Da, da. Ovaj, čisto da, pošto ja ponekad alergija je krenula, pa prilično loše pričam. Ovaj, on je vidio da oni rastu i je napravio diss track. On je rekao ono kao, ovih se zove, vi ne služujete, budete prvi, mislim, ono, bottom line je, pošto je velika kompanija koja je radila sve i svašta u prošlosti, i to je kao njemu bila fora. Iz te fore se izrodio pokret Sup to PewDiePie, ovaj, koji je ono kao njega katapultirao ponovno na prvo mesto kao najbitnijeg kreatora i shvataš, on je faktično... Lice YouTube-a, ono prvi... Da, da, on je ponovo se vratio u žižu javnosti na najbolji mogući način. Razumeš? I to je nešto što se, o, tako postoji na društvenim mrežama, je to modus operandi koji je odvijek donosio ono kao, ovaj, da kažem, efekte rezultate. I to rade i ovde ljudi. To rade i ovde, samo što to ovde rade ljudi sa mnogo manje stila, sa mnogo manje šlifa, sa mnogo više primitivizma, i onda to ljudima nije prijatno, znaš, jel to ako PewDiePie kad napravi diss track, pa on je malo i simpatičan, pa napoji kompaniju, znaš, ono kao, on je izabrao nekoga kog je ono glavno baš briga, mislim, T-Series baš briga, šta je za njih rekao PewDiePie, pogotovo što oni će da budu sigurno, T-Series generiše mesečno 2.8 milijardi pregleda. Znači, 2.8 milijardi pregleda taj kanal generiše mesečno. Zajedno sa svojim sestrinskim kanalima, oni generišu mesečno 4 milijarde pregleda. Znaš koliko ih briga za PewDiePie? Znači, PewDiePie ne postoji za njih. Mislim, PewDiePie ima jako puno pregleda, sve to stoji, ali 4 milijarde. Razumeš? Znači, to je baš puno. Da, kapiraš? Da, da, da. Ovaj, naravno, on je sebi digao kanal. Znači, njegov kanal je bio u problemu, on je imao na, ono, milion, dva miliona... Sad redovno ima po 9, 10, 15 miliona po ovih sezonskih videokupa. Vraća se u igru. Jeste, ne samo to, znači Elon Musk ga je podržao, radio je meme review, pa ovaj Justin koji radi ono, Rick and Morty je bio sa njima, radio su zajedno taj meme review. Ma mislim, bilo je gomila stvari, Mr. Beast je ono kao još jedan drugi youtuber je pokušao da ga podrži sa nekim svojim akcijama. U svakom slučaju, generisao si neki sadržaj, generisao si neki sukob, neku tenziju, i sad imaš dve strane. I s jedne strane imaš bezličnu korporaciju, po znacima navoda, jeli, to je on i pogotovo indijsku, koji je generalno gledano, znaš, kao sad zapadni svet i Indija, to su ono kao dva različita pola. A s druge strane imaš, razumeš, ono kao simpatičnog mladića iz Švedske, on je, eto, siroti single kreator koji zapošljava preko 15-20 ljudi, by the way, je on to mora, ne? To je toliko veliki da ne može sam popuni, pa ovaj postigne sve. Znaš, i on je tako to predstavio. Tako stvari pretklinio negde i ovde klinci neki i onda zato imaš ono kao gomilu tih nekih diss trackova, gomilu tih nekih napada, odbrana, ovaj, jel su ljudi shvatili da to diže kanale. I sada je normalno da isprozivaš nekoga i nadaš da će on isprozivati tebe i da bi onda mogao da se ono upustiš u rat sa njime i da ga na kraju rešiš. Šta god to značilo. Bukvalno šta god to značilo i... Hajde da krenemo od početka, da pričamo sa ljudima, da im damo korisne savete. Imamo neku ideju. Dobri smo u X, na primer, dobri smo u stvarima koje mogu da se prave ručno. Hoćemo da napravimo YouTube kanal. Odakle početi? Kako ceo taj sistem? Pa, to je jako komplikovano. Uopšte, YouTube je najkomplikovaniji medium, zašto zahteva da imaš nekog koji će da snimi video. I svi ljudi koji treba se snime video se plaše... Pozdrav za našeg snimatelja Saleta, koji pozdrav. Za kamere svake i vredno montira u stvari, naše video snimke. Tu je najveći problem. Nije problem snimiti, problem je to montirati. Znači, svi mi imamo videoklipove koje smo snimili sa mobilnim telefonima i uvek ljudima kažemo, možete se baviti YouTube-om, evo. Ovo ovde ima bolju kameru nego fotoaparati koji su pojavili pre 5 godina. Ja mogu da podgarantujem da kamera na ovom Huawei-u pravi bolje snimke nego kamera, neki foto, pa ne DSLR-ovi, ali recimo ja sam ono kao u moje vreme imao Canon neki onaj koji nije bio DSLR, to ne može se porediti sa ovim ovde fotoaparatom i kvalitet još nije sve ostalo. Šta je poenta? Poenta je da prvo ne treba da uložite nešto preveliku u opremu, nemojte sebe da ono kao opterećujete time, drugo morate smisliti šta ćete da radite, treće morate da istražite konkurenciju. Znači, ako ste svi setili nečega da radite, verujte da postoje na YouTube-u barem 50 kanala koji rade neke slične stvari. Znači, verujte mi na reč. Šta je poenta? Odete i istražite kako to rade ljudi, pogledate njihove videoklipove, pogledate šta oni rade, pogledate koji su videoklipovi najviše gledani,
zašto su oni, pokušate da shvatite zašto su ti klipovi najviše gledani, i onda probate da to replicirate kod sebe, ali ne da ih kopirate puko kopiranje, nego da dodate nešto vaše. Pazi, Pablo Picasso je rekao da dobri umetnici stvaraju, najbolji umetnici kradu. Ako je to dobro za Pabla Picasso, dobro je i za mene. Šta je znači moja neka poenta? Znači, to istraživanje trebalo bi da prethodi celoj toj priči. Znači, sedite i gledajte tu nišu. Zašto? Na YouTube-u su popularne niše zbog algoritma. Algoritam faktički sve nas stavlja u niše. I sad ti, ono, kao ovaj se zove, kao, da kažemo, mladi heteroseksualni muškarac, ovaj se zove, gledaš na YouTube-u određene stvari. Lupom gluposti, ne gledaš sigurno šminku, je li tako? Ne gledaš sigurno, ovaj se zove, ali gledaš, recimo, ne znam, sport gledaš. Recimo. Ja sam više gamer i... Gamer, odlično, evo, ajmo, pričamo o tome. Znaš, i onda tebi neće algoritam servirati, nešto će servirati, recimo, tvoje žene. Razumeš što da. Tvoja žena gleda šminku, ona gleda, mislim sad ja generalizujem, najjezivije, ali ajde kažemo da globalno gledano, žene se posvećuju tim beauty proizvodima, a kažemo, a mi gejmeri volimo, znaš, i tebi će da servira igru koju ti voliš da gledaš, on će tražiti ono ka kanale, videoklipove, ne samo kanale, nego videoklipove koje drugi ljudi slično tvoj profila gledaju, a ti ne gledaš, i nuditi ti povremeno te videoklipove, da bi te zainteresovao da ostaneš duže na YouTube-u. Jer to je jedini i osnovni zadatak algoritma. Je da što duže ostaneš na YouTube-u, što se duže na YouTube-u, to znači da može ti servira više reklama. I to mu je jedini zadatak. Taj zadatak obavlja prilično solidno. Naravno, ovi se tvrde da je ono, to je Google AI, to je jako pametno. I ja se ne slažem. Mislim da algoritam u nekim trenutcima ume da bude jako glup. Često se verovatno desilo da ti nudi video koji si već gledao da ga odgledaš ponovo. Razumeš? Dešavalo se bar iz mog primjera sigurno. Naravno, svima se to dešava. Zato što on video da se taj video gledao dugo i u fazonu je, gledao si ga već jednom. Gledao ga opet. Pogledaj ga opet. Zašto? Zato što ima jako puno ljudi koji gledaju više puta neke videoklipove. Recimo, zašto su popularni ono, food, ono kao, ovaj, to je svi koji se bave kuvanjem? Zato što jednostavno ljudi uživaju da gledaju kako neko sprema hranu i kad hoće da spremaju tu istu hranu, onda pustite video ponovo, pa gledaju, ha, dobro, pa onda pauziraju video, znaš... Pa vraćaju... Tako je. I to je znak za YouTube da je taj video gledan, da je taj video interesantan, i on će taj video da šeruje sve veću broju ljudi. A za kunje se interesuje pola planeta, ako ne i više. Okej, sad smo jasnije neke stvari, dobro. Ja se izvinjam svima što viče, ali to je ovih se zove nos otišu out. To je jedan aspekt cele priče. Znači, drugi aspekt cele priče, kad je u pitanju, barem ono kao YouTube i kad je u pitanju, ajde da kažemo to, ovaj, se zove recimo rad s glinom, ljudi koji su grnčari, šta bih ja radio na njihovo mesto, evo recimo totalno, ono kao primer koji nismo dogovarali, znači kako se pravi glina, kako da sami kući napravite neku vazu, koju glinu kupiti da biste vi napravili tu vazu, kako napraviti onaj točak, ono, ne znam, terapeutska sredstva, kao kad pravite te vaze, da li se ono kao opustite, znaš? Znači, postoji pet ili šest različitih ono kao stvari koje ti možda uradiš na taj način. Kad smo bili na konferenciji u Boru pre jedno dve godine, ja mislim, moja devojka i ja 2017. recimo, ne mogu se ni stvarno, mislim da je bilo pre dve godine, i mi smo održali predavanje na YouTube-u, bilo jako lepo posvećeno, i završavamo ako ima neko pitanje, izlazi gospodin i kaže, evo imam ja pitanje. Ja rekao, kažite, evo, kaže, ja se bavim proizvodnjom noževa, kako ja se reklamiram na YouTube-u? I stvarno moram da priznam da sam bio onako zatečen, to da mu kažem. Ali, moja draga, koja je takođe ono ko se bavi YouTube-om, Jasenka, ona radi recimo za Exit, ona radi održava sve Exitove YouTube kanale, ona koji stopa je odgovorila, gospodine, kaže, sad je hit na YouTube-u da ljudi zagrevaju noževe na 7-8 hiljada stepeni i sa njima seku predmete. Kaže, na taj način imate dve varijante. Jedan, pokazite kvalitet vaših noževa, mogu da se zagreju na veliku temperaturu. I dva, imat ćete zanimljiv sadržaj. Uzmite, secite s tim što želite. Recimo, popularna je lubenica da se seče. I lubenica je puna vode i kad je sečeš nožen koji je ono kao zagrejan do usijanja, ona bukvalno eksplodira. I sad ako tu uradiš to u slow motionu, to je fantastično zanimljivo. Recimo, gospodin koji je ono kao prilično popularan u Srbiji bio, Serbian Games BL, on je dečko dole, ovaj se zove iz ovaj juga Srbije, to ne znam da je baš jug Srbije, ali dole ono koji iz Srbije. On je dečko ono koji ima svoj kanal gde je ono, bio je klasični youtuber, onda jednostavno ga je to umorilo i onda je eksperimentisao. On je među prvima ušao u taj, da kažem, kako bih rekao, trend da se stvari uništavaju sa pneumatskom presom. I on je razvio fantastičan kanal
gde ono kao uništava stvari u slow motionu sa pneumatskom presom. Da, to smo svi gledali, sigurno smo negde naletili na to ti pričam, razumeš, ne? E, to, sad, to je cakad sam da priča, znači sad je, samo je poenta kako ćeš ući u nišu, to je jedna stvar, i koliko će biti zanimljivi videoklipovi, to je druga stvar. Jer kad ti imaš klip gde se neko pojavljuje i kaže, ćao, moje ime je Aleksandar, danas ću vam, ti si ga već izgubio. Ti si ga već izgubio. Znači, najveći problem je što ja kad radim za klijente, oni mi daju sadržaj za koji ja znam da neće biti dobar na YouTube. I to je najveći problem za kompanije. Za pojedince nije, ali za kompanije je najveći problem što kad kompanija kreira sadržaj za YouTube, ona pored toga što hoće da kreira zabavan i zanimljiv sadržaj, barem ono kao, jel... Napravim i viralnu kampanju na YouTube. Tako, pa kako, pa kako, ovako. Pa znate, gospodine, stavit ćemo ovdje ovu glupost, a ne, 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 pa mi imamo brand, mi moramo branimo brand. Mi hoćemo viralnu kampanju gde će biti neki fin gospodin, onako doteran, i to da bude viralno. Ali to niko neće da gleda. Ne, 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 gledat će oni to, samo ti to napravi. Problem je u tome što, kažem ti, ne razumeju taj koncept kompanije, obično uzimaju TV spotove, obično uzimaju nešto što je pravljeno za televiziju i stavio na YouTube, što nije dobro. Nije dobro jer populacija na YouTube-u generalno gledano ne gleda televiziju. Recimo, kad sam držao predavanje na konverziji 2019. na kojoj sam bio ono ko pre dve nedelje... Inače, čestitam na prvo mesto. Malo, malo, treba sam da donesem, ali nisam definitivno... treba baš toliko da budem ono, snaš, kao... Trebao si moj... što pa dobro, da, možda još uvek nisam dovoljno... Ne znam, to bih doživeo kao preveliko reklamiranje sebe. Razumeš, okej, jako mi je drago što sam dobio. Prvo, jako mi je drago što sam dobio ono, nagradu kao top speaker na konverziji. Jako mi je drago, to uopšte nije ono kao neko foliranje. Drugo, nisam očekivao. Tamo su ljudi koji su ozbiljni profesionalci, koji su 15 godina u poslu. Znači, okej, ja se bavim IT-em jako dugo vremena. Imao sam emisiju od 2001. godine, ono koja je bila posvećena gamingu, od 2009. imao emisiju koja je bila posvećena business IT-u. Kao nisam ja tikva bez korena, ali taj specifičan deo nisam tu tako dugo. Mislim, ja se bavim YouTube-om 2014. 15. Znaš, ono kao, ali stvarno sam se potrudio sa predavanjem da maksimalno prenesem što je moguće više znanja kolegama i ubacio sam primere, i to primere iz prakse. Znači, primere sa sport kluba, pošto ja održavam ono kao kanal sport kluba. Stvarno nisam? Da. Zajedno sa kolegama iz sport kluba, mi smo im održavali, ono, obučili smo im i zajedno sad sa njima, ono, kao pomažemo im u održavanju kanala. I to je nešto što je ono kao jedan jako lep projekat koji je vrhunski zaživeo. Naravno, tu je bitan i sadržaj koji su oni delimično imali pre našeg dolaska, ali kad smo mi došli, kad smo mi optimizovali određene stvari, kad smo mi faktički na pravi način optimizovali videoklipove da ih algoritam prepoznaje, da ih prepoznaje šta su i kome treba i servira, tog sekunda je cela priča eksplodirala. Što je muzika i sport. To su dve stvari koje su jako, jako se zove na YouTube-u gledane. I samim tim što su gledane, kao lako je naći publiku, ali teško je zadržati. Šta je caka? Kad dobro optimizuješ videoklipove, oni nisu aktualni samo danas ili sutra. Recimo, mene užasno zabavlja da gledam analitiku i da gledam koji klip iskoči. Recimo, pre neki dan sam bio nebitno na poslu i onda sad gledam ono s kolegama analitiku i vrištim od smeha klip iz 2018. godine, znači danas je 2019. iz leta 2018. Kida 50-60 hiljada pregleda u zadnje dva dana. Zašto? Zašto je dobro optimizovan i jedno vreme je bio jako dobar i onda je pao, zašto više nije novost, ali ljudi su nastali da ga gledaju. YouTube to prati, gleda kako se ponaša taj klip, vidi da ima jako veliki watch time i onda počne ponovo da ga šeruje svima. Šta je jedna prednost YouTube-a koju ljudi ne razumeju možda, odnosno na sve ostale mreže? Setimo se nazad ona priča koju smo pričali. YouTube algoritam služi da bi ti što duže bio na YouTube-u. To znači da organski reč vaših videa će biti izuzetno veliki ako su interesantni ljudima. Što nije slučaj sa Facebookom i sa Instagramom, koji sve više i više ubijaju organski reč da bi natrali ljudi da plate. Znači, ja sam čuo da će Instagram tako sad iseče reč ljudima, da će biti plakanje. Znači, plakanje, znači, bukvalno. I ljudi koji su uložili i novac, i znoj, i trud, i rad, da naprave fantastične i Facebook stranice, i Instagram, ono, kao profile, će biti u velikom problemu ako ne budu plaćali. S YouTube-om to nije slučaj.
ti ako imaš zanimljiv sadržaj, ne samo da će ljudi da gledaju taj sadržaj, nego ti možeš zaradiš pare od njega. Oni, znači, ako monetizuješ svoj sadržaj, ti možeš zaradiš pare od njega. Da shvatimo na početak, na konverziju, o kojoj smo pričali pre ove varijante. Znači, konverzija je jako bitna za mene bila što sam možda vidim kako izgleda konferencija, koju su mi svi hvalili. Mm-hmm. Oni su relativno mladi, ovim je treća godina, ali jako su ambiciozno pristupili tom se zove projektu i meni se jako svidalo. Većina ljudi pokušava da, kažem, predaje kroz primere, tako sam uradio i ja, i po izboru publike izabran sam za najbolje govornika. Činjenično je stanje da sam se stvarno potrudio da napravim prezentaciju koja je dobra. Jedini problem je što je trajala 30 minuta, kako kaže jedna draga Ivana, koju sam upoznao na konverziji, kaže, ja sam maratonac, meni sad vremena dovoljno da se zagrejem, pa tek onda kao krećem dalje. Tako je sa našim emisijom. Pa dobro. U svakom slučaju, kažem ti, jako je bilo zanimljivo i meni se jako svidela konferencija kao konferencija i iskreno oduševljen sam što sam dobio tu nagradu, nisam očekivao, ali mi je jako drago. Definitivno. Ok, imamo telefon, otprilike znamo za algoritam, otprilike kako funkcioniše, šta su dalji koraci? Pa znaš kako, moj savjet da snimite par probnih klipova, znači za tog grnčara, recimo, da snimite par probnih klipova, da pokažete vašim prijateljima, da pitate prijatelje kako ti ovo izgleda, da nađete neki alat za montiranje koji neće biti Premiere Pro ili Vegas Pro, zašto su to M skupi, M onako jako kompleksni alati koji vam ne trebaju. Postoji na desetine softverskih rešenja za montažu jednostavno. Da to probate da onako izmontirate i da pustite to na YouTube i da vidite kako će da ide. Problem je imenovanje klipa, znači naslov, opis i tagovi. To je nešto što niko ne radi. Znači većinu ljudi stavio naslov, opis 99% ne stavi i tagove kako ko, ali većinom niko ne stavi. Stave par komada. Nema veze. Neki stave kao do kraja 500 karaktera, a neko stavi 3, 2, 0. Počnemo naslov. Naslov je najbitnija stvar za rangiranje. Znači, i to je definitivno jako bitno. Ja sam vidio klipove koji imaju samo naslov, nemaju opis, nemaju tagove i koji kidaju. Mm-hmm. Znači, YouTube algoritam je po naslovu prepoznao čemu se radi, serviruje ljudima, ljudi su dobro reagovali, oni to nastavili da šeruje dalje i to je to. Mm-hmm. Ali kad imate klipove koji nisu tako viralni, gde nemate nekog YouTubera koji sa sobom, koji svojom ličnošću nosi stvar, nego vi predstavljate neku uslugu, servis, nešto što nije toliko zabavno i interesantno, morate dobro optimizovati video da bi se prvo YouTube znao šta se nalazi unutra ili YouTube ne zna, šta se nalazi unutra, a drugo, da bi taj video šerovao ljudima koji su vama interesantni. Jer ako se šerovao ljudima koji nisu interesantni, kojima taj sadržaj nije interesantan, oni ga neće gledati, samim tim će, što ga manje budu gledali, to će mu rang biti niži, on će lagano da pada u pretraživanjima i YouTube će ga faktički gurati sve niže u pretragama, sve će se manje gledati i samim tim to je taj začarani krug, kad krenete ta spirala na dole, tako da to je isto problem. Znači, naslov mora da ima 100 karaktera. Znači, iskoristite. 100 karaktera. Da, 100 karaktera ima naslov, iskoristite ga. Znači, prvi deo nek bude za čoveka, a drugi deo nek bude za mašinu. Znači, u prvom delu napravite nešto što će biti za čoveka interesantno, nek bude blagi clickbait, a u drugom delu ubacite neke stvari koje su vama interesantne, koje su interesantne algoritmu. Znači, recimo, kako napraviti savršenu vazu, pa onda recimo, lako naučite grnčariju ili nešto. Ljudi vole da im se postavi neko mišljenje, tipa zašto dobro biti vegan, zašto recimo ravna ploča, ravna zemlja, ravna ploča ima toliko mnogo videoklipova koji su tako gledani. Zašto gledaju ljudi koji veruju to i gledaju ljudi koji ne veruju to i koji pišu u te komentare da su ovi koji veruju to budale. I onda imate raspravu u komentarima, što je jako bitna stvar, jer YouTube jako prati komentare i što ima više komentara i što su relevantniji komentari, u smislu ima ključne reči koje se ponavljaju u videu ili u naslovima, to je bolja stvar. Mm-hmm. Tako da, znači naslov je bitna stvar. Onda opis. Opis ima 5000 karaktera. To ne možete popuniti nikada. Znači, na početku treba staviti linkove za skretanje saobraćaja, ako želite skrenuti saobraćaj na vaš web sajt. Ako ne, napišite naslov koji ima, recimo, ne znam ja, lupom gubosti 200, 300, 500, 1000 karaktera, se zove da ćete ponoviti ključne reči iz naslova. I onda imate tagove, i u tagovima imate iste ključne reči iz naslova koje ste ponovili u opisu,
treba ponoviti ovih se zove u ovaj tagovima. Nemojte lagati u tagovima, nemojte lagati što YouTube na to ovaj, jako ružno gleda, možda vam ugasi ceo kanal. Nažalost, YouTube pravda je brza, ali ovaj, nije pravedna. Vama kad ugase kanal, šansa da, da apilom vratite kanal su jako male, zato što većinu ima algoritam to radi i da udoći do čoveka treba prođe jako puno vremena. Nemojte lagati u tagovima. Recimo, ja volim da koristim primjer ono kao Muđe. Muđe je domaći YouTuber za koga su svi čuli, čovjek ima milion i nešto ovih subscribera, mislim 1.400.000, i on igra PUBG. I ako vi napravite PUBG klip i napišete Muđa PUBG u tagovima, neko dođe, vidi da nema Muđe i ode, vi ćete samim tim izgubiti koliko ste dobili time što ste doveli korisnika, toliko ćete izgubiti još više ili on otišao odma, i onda će onda kaže, aha, ljudi koji vole da gledaju Muđu kako igra PUBG, su došli na ovaj video, ali nisu bili zadovoljni. Njima više ovaj video neću servirati. Sad sam pojednostavio do maksimuma, ali ovi se zove, to u suštini tako funkcioniše. Znači, u tagovima gledajte da budete, da vam tagovi budu, recimo, ako biste pravili nešto za PUBG, PUBG funny, PUBG smešne montaže, PUBG smešni klipovi, PUBG funny clips. A pošto radite na srpskom tržištu, morate da radite i na engleskom i na srpskom, zato što imate ljude koji kucaju na srpskom, koji on hoće preko srpskog tagova da nađu nešto sa svih ključnih reči, a imate ljude koji ovih se zove kucaju i preko ovaj, engleskih ključnih reči. Kako te ključne reči naći? To je jako veliki problem. Ljudi su, ljudi većinom u tagovima i u naslovima pišu neke stvari koje su njima interesantne, polaze od sebe, što je totalno okej. Znači, koristite YouTube search bar. YouTube search bar je jako bitna stvar. Znači, vi otkucate u YouTube search baru nešto i dobijete ono mogućnost autocomplete, ono vam ponudi kao kako napraviti, pa onda kako napraviti, ne znam, ono, sladoled, kako napraviti kolač, kako napraviti atomsku bombu, kako napraviti ne znam nija šta. Da, on ponudi ono kao što ljudi kucaju. I vi ćete kroz tu varijantu shvatiti što ljudi kucaju i onda treba da oko tih stvari optimizujete na neki način svoj video. I to, i nemojte se stiditi da koristite nešto zove long tail keywords ili ti rečenicu, znači dve ili tri ono kao ovaj, se zove zajedno ovaj, spojene reči, tipa kako napraviti tri tačke, ne znam, kako napraviti vazu, eto. To je ono kao tag koji vjerojatno postoji i sigurno neko traže ovih sezona na YouTube kako napraviti vazu. To su neke stvari koje su jako bitne. Znači, ljudi obično u tagovima stavljaju jednu reč, ono, kao, pa onda, ne znam, ono, kao recimo World of Tanks i onda ono napišu World, pa of Tanks, sve ti kao posebno. Ja stavljam ono kao zajedno. Znaš, i to je neka moja varijanta. Što se tiče tagova, tagove, prvih 8-12 tagova su izuzetno bitni. Gledajte, tu budu tagovi koji su vam bitni, posle toga možete slaviti neke druge tagove koji nisu tako bitni možda, koji treba da posluže da vas ubace u suggested video i ostalo. Tako da kažem, to je neki, kažem, onako osnovna varijanta koja neće puno značiti ljudima, čak i kod budu preslušavali više puta ovaj video, zato što kad se dođeš na YouTube i kad aktiviraš kanal, postoji jako puno stvari koje treba da uradiš. Znači, prvo treba da ga optimizuješ za YouTube, znači da treba da napišeš dobar about za kanal, treba da upišeš ključne reči u kanal, znači channel keywords, prema kome YouTube rangira tvoj kanal gde je, ko je. Da izabereš jezik na kome pričaš, da izabereš zemlju u kojoj si, da bi on znao kome da servira tvoj sadržaj. Onda da aktiviraš neke stvari, kao što je branding, to je da imaš onaj subscribe koji ide tokom celog ovih sezona videa. Onda, kada uploadate video i kada mu date i ime, i opis, i tagove, dosta ljudi zaboravi da uploadate custom thumbnail. Custom thumbnail je slika koju vi napravite i uploadate da služi kao neka vrsta minijaturne reklame. Kako moja draga kaže, slika je pola klika. Ovaj, dobar deo ljudi, pa jeste, dobar deo ljudi. Dobar deo ljudi ono kao ovaj se zove, kad vidi sliku, na osnovu slike odlučuje da klikne, a ne na osnovu naslova i ovih se zove i tih stvari. Onda vi u slici ne morate imati isti tekst koji imate ovih se zove u naslovu, možete da to mijenjate. Da, to sam primetio stranci da dosta radite. Naravno, zašto? Slična tema, drugi tekst. Tako je, tako je, tako je. I to je kao skroz okej, čak sam, skroz slučajno sam izvalio kao čitač, kao, čekaj, šta su joj uradili kao ovdje? Pa zato što testiraju. Da, ja. Testiraju. U novoj, znači dolazi nam novi Creator Studio, to sam možda i primetio da ste ono kao, e, okej. U tom Creator Studio imaš poseban segment za sliku.
za custom thumbnail. I on ti pokazuje prodini levak, ovo je nešto o čemu ti dobro znaš, koliko puta je YouTube sugerisao tvoj video nekome, znači koliko se puta pojavio u suggested videima, na home screenu, na mobilnom telefonu. By the way, za sve vas koji nas gledate, koji se pitate, 80 ili 70% ljudi prati YouTube sa mobilnog telefona. Znači, što god pravite, optimizujte za mobilni telefon. Znači, ako pravite custom thumbnail i ono super izgleda na vašem 25-inčnom monitoru, neće izgledati tako čovjek koji ima ono ko ovolitski telefon. Da, da, da. Razumeš? Znači, ovo je... Da vidim. Ovo je neki video koji treba da postoji. Znači, tu mora da se ono kao ovaj uglavite. U suštini, čak ne ni to, nego evo ovako... Da, čak ovaj još deo, manje, gornji deo samo... Jeste, ovaj jer ljudi kad gledaju, oni ovako surfuju, znači na YouTube-u, znači kako izgleda aplikacija za YouTube, i to je cakaj cela priča. Znači, pričali smo o tome kako da postoji taj moment, znači ono kao ovih se zove taj moment custom thumbnaila, znači koliko puta server taj video, koliko ljudi kliknulo na taj video, na taj serverni video zbog slike, click to rate, samo to opet nije samo slika, to imaš i teksta, imaš i svega, ali on kao računa zbog slike, i koliko ljudi, ti koji su kliknuli, napravili ovo watch time. Što veći broj ljudi klikne i ostane duže, to će YouTube sve više i više share-ovat sve sadržaje. Ja sam vidio ljudi koji imaju recimo 25% i 35% click to rate, to je abnormalno. Meni na kanalu Kurso TV, za koji smem da dajem podatke, ili moj kanal, varira click to rate od 4,5% dok 5,5%. Što je totalno korektno. Da, to je skroz dobra brojka. Jes, ali... prosek je 3, yes. Dobra stvar je 5, sve preko 5 je vrhunski, sve ispod toga je očajno, mislim, ispod trojke. Tako je. 5%, čini mi se da je kod nas tu negde 5 ili 6, zavisi varira sad. Pošto menjamo malo koncept emisije, malo drugačije stvari stavljamo sada na kanal, ali pričat ćemo i o tim stvarima, da li se držati jednog i ono kao, samo jednu stvar. Doduše, ja najviše ovako imam problem, volim internet marketing, volim uspeh, više volim uspeh nego internet marketing, zato sam i krenuo ovaj kanal, ali čini mi se da na našem prostoru video sam da nemamo stvari kao, kako odraditi Facebook reklamu, ali ti objasni suštinu, ono, ne kao evo stoji nego zbog čega je tako napred, ceo proces. I onda kroz ove duge emisije možemo da pričamo o tome do sutra. Ali... Tu si u pravu. Opet izlazimo iz onog okvira. Okej, nije to problem. Mislim da je to sve jedna slična niša. Znaš, ljudi koji su uspešni, ljudi koji su uspeli u Srbiji, to su obično, nažalost, ljudi koji nisu stvarno uspešni. To su većinom smatruju uspešnim ljudi koji su pevači narodne muzike, pevačice narodne muzike, neki političari. To su većinom ljudi koji nisu uspeli u pravom smislu te reči, nego su dovoljno dugo gurali neku priču svoju i uspeli su na neki način nametnu javnosti. Za mene su uspešni ljudi koji su izgradili firme na neki način bez pomoći države. Većina ljudi u IT-u uspela izgradi uspešne firme bez pomoći države, zato što je radila za nekoga ovde ili za inostranstvu, radila to jako dobro i ono kao, na onaj klasičan kapitalistički način, ono kao uzimala novac, taj novac ulagala u razvoj svoje kompanije i to je tako raslo. Tako da, takvi ljudi nisu interesantni javnosti, zato što... Nije lako. Ne, apsolutno. Nisu došli lako do toga. Jack Dorsey, koji je CEO Twittera, kaže, potrebno je 10 godina, ovaj, se zove mukotrpnog rada, da bi onda nekome izgledali kao uspeh preko noći. Znači, on čovjek 10 godina gurao Twitter, prema što je Twitter ono kao, ovaj, se zove, krenuo da pravi, da bude interesantan, ono kao ljudima ili postao popularan, a još uvijek ne zarađuje, tako da, jel, mislim. Ili ako zarađuje, zarađuje neke male pare. Ali to nije bitno u celoj priči. Ono što je bitno je da razumem o čemu pričaš. Mislim da generalno gledano je okej imati ovakvu emisiju. Problem je što većina ljudi koji gleda ove emisije ne ode odavde sa nekom idejom da je naučila nešto, zato što im je problem, on ima specifičan problem. On hoće da snimi video kako pravi vazu. I njega interesuje rešenje za tu. I sad, ako mu ja dam to rešenje, ja srećem. A ako imaš gospodina koji hoće video kako da, recimo, reklamira noževe, to smo malo pričali, ovi se zove ranije, on će ostati nezadovoljan, jer on ne zna kako da reklamira noževe. Shvataš, on neće reći, aha, čekaj, ovome što reklamira vazu, rekao, idi straži nišu. Čekaj da ja vidim šta ima kad kucam noževi na YouTube.
čekaj ja da vidim da li postoji nešto što ima veze sa noživima, kako bih ja mogu da reklamiram noževe. Svi hoće neka gotova rešenja koja će neko da i dođe, ako možda i da uradi umjesto njih. Mm. I da ne naplati ništa, naravno. Ove, da, ali to je tako. To je to, da. To je tako. E, znaš, i zato je problem ovakve emisije, ne izazivaju puno pažnje ljudi, zato što ne mogu da shvate gde se nalazi vrednost. Oni čuju što mi pričamo, možda će nekog motivišu da krene da prčka po YouTube-u, ali veliki broj njih odustane, zato što pod jedan ima jako puno sadržaja na netu koji su posvećeni svim društvenim mrežama i kako se na njima reklamirati, uključujući YouTube-u, ali ništa to nije sistematizovano, ništa nije urađeno kako treba, kao neke lekcije koje smo naučili da radimo, nema puno primera, dosta je suvoparno, i ono što je najgore u celoj priči, algoritmi se menjaju iz dana u dan. I ti ako nisi redovno u toj temi, ako nisi redovno u toj priči, već ono kao posle 6 meseci može doći do nekih promjena koje tebi generalno gledano su previše komplikovane i savladaš. Da, i lepo si rekao, jednostavno ljudi su navikli na gotova rešenja i sad, na primjer, mi pričamo, evo, pričat ćemo 2 sata o ovoj temi kako biti dobar youtuber, kako biti uspešan na YouTube-u, kako god. I onda kao, okej, ali to nisam video kao na primjeru. I kao nisam, ono kao, pokazao si mi suštinu, a suština je kao meni nebitno, hoću daj sad da odmah sve. Ma znaš što su, i to je tako, je vreme. Ljudi nemaju vremena da se posvete nečemu i da uče. Mislim, ja kažem otvoreno, ja vjerojatno nikad ne bi ušao u ceo ovaj YouTube SEO da nije bilo moje devojke. Znači ona počela se bavi YouTube-om godinu dana ranije pre mene. Ona je radila dečiji sadržaj. Dečiji sadržaj je najteži za rad, zašto deca ne ostavljaju lajkove, ne ostavljaju komentare. Ona samo gleda vaš ovaj YouTube klip milion puta. I sad, to je super i nije super. Super je s jedne strane što imate veliki watch time, a nije super što imate jako veliku konkurenciju. Sad je konkurencija užasna, svi to radi zašto se zarađuje najviše para. Zašto se zarađuje najviše para? Zašto dečji sadržaj je takav da ga deca gledaju jako puno, znači pričamo o sadržaju za klinca od 1 do 3-4 godine. Oni gledaju jako puno ili mi je interesantan, znači gledaju jedan te isti video po 15, 20, 50 puta. I ovaj se zove, i vi onda tu možete da ono, zaradite jako puno novca. To su svi shvatili i sad vi treba se probijete, recimo, sigurno ima milion Indijaca koji to rade na internetu. Znači, to je tamo njima je $100 kuća. Kuća. Razumete, isto i Filipinci. Znači, i Filipinci imaju jako puno ljudi koji se bave i virtualni asistenti, kao isto i Pakistanci, Indijci, svi oni su shvatili da interneta možete živi solidno za njihove prilike i da oni mogu da se podvuku sa cenom, razumiješ. U vreme kad se moja devojka počela baviti time, to nije bilo tako rasprostranjeno, naravno, bila je dobra niša, ali još nije bila toliko, ovaj se zove, ono kao javna. Tako da, ona je tu izučila te osnove YouTube SEA, jer je morala da faktički, kroz optimizaciju tagova, naslova, opisa i tagova, da se pozicionira algoritmu na taj način, da što bude bolje, ovaj se zove, u pretragama pozicionirana, da bi deca kliknula, jer nijedno dete neće da kliče 3 strane pretraga bi našlo neko video, nego prvih ono kao 10 koje vidi, to je to. Kako se obraćati klincima, kako se obraćati ciljnoj grupi od 20 plus godina, kako se obraćati preko 40, ajde sad kao... Pa klincima se obraćamo kao što smo se obraćali na početku. Znači jasne emocije, mora da bude taj neki hype, kako bih rekao, mora da bude neka poletna atmosfera. Već ljudima koji su malo stariji ne moraš da budeš tako, ono, kao kažemo, divlji. Možeš da budeš onako malo normalniji, ali moraš biti zabavan. Znači, na YouTube-u kad krene neko da gleda tvoj video, u proseku u prvih 5 sekundi su kritične, od 5 do 15 sekundi su kritične. Posle toga, znači, ako pređe 15 sekundi, šansa će gledati ono ko video, dobar deo videa, ne do kraja, dobar deo videa, dramatično raste. Ali ti izgubiš čoveka u prvih 15 sekundi većinom. I ti ljudi ne kapiraju, uvek stavljaju neki svoj logo na početak, kompanije obožavaju logo na početak. Obožavaju. Star Wars, ton, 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 da, to smo mi, to smo mi. Stižemo u velikom stilu. Samo su fuzono, aha, dobro, čao. Razumeš? Samo swipe up, razumeš? E, ja onda... Čuli ste, dragi kompanije, ovo, prvo to da stavljate u kanal. Ono što ti radiš je super. Ti radiš na početku mali gledat će te, gde izvučeš 15-20 kratkih sekvenci, staviš na početak, ljudi kao, aha, čekaj, šta je rekao, aha, i to je rekao, e, čekaj, vidim, ajde vidim gde je to rekao. Razumeš, ono kao, to je jedna stvar koja je jako bitna. Znači, ako se obraćaš ljudima koji su, ono, kao 20. godine,
obično se milenijalcima. Ja stvarno ne pretendujem da kažem bilo kome što kako se treba obećati milenijalcima, to niko ne zna. To je velika misterija, velika misterija ovde. Ja lično mislim da generalno gledano nema tu neke puno ono kao mudrosti, budite blago zabavni, blago zanimljivi. Ovi se zove i dajte im neku korist, neku, da li će to biti neko znanje, da li će to biti neki savjet, da li će to biti... Znaš, jer kompanije imaju problem kako da se predstave na zabavan način. Recimo, kolege koji su bili na konverziji iz Žiške, oni su... E, pozdrav za Žišku, obožavam njihov pristup. Pa da, oni su ljudi shvatili da su najbolje će da uspeju to što prave mimove. Jer ljudi prave mimove. Ja sam bio odušljen, oni su kao... Dobili su zadatak, ne znam, od Sprite da naprave kao kampanju za Sprite i kao... Da imaju kao nekog jednoroga. A čekaj, to je njihova kampanja, Žiška ima? Da. Znači, i oni su carevi rešili, uzeli su, napravili su ono kao jednoroga, ovih se zove... Spaso je. Napravili i slikali su ga da su stigli. I to je caka cela priča, ta besmislica koja nekome koji ima 48-7 godina, kao što sam ja, izgleda kao besmisleno, mada meni ne izgleda besmisleno, ja sam bio dušljen, ali nekom koji nije ovako kao ja detinjast, razumeš, to izgleda besmisleno, kao šta stikaju, kao šta te radi, taj naš, ono. Ali caka cela priča jeste u tome da ljudima koji su navikli na mimove, ljudima koji više ne pričaju viceve jedan drugome, to je mim, to je fora, to je bukvalno ono kao ovih sezona najbolja vrsta humora. YouTube je sličan. Znači, vi na YouTube-u morate da se malo ponašate neobaveznije, morate da budete malo intimniji, morate da imate odnos sa svojim gledalcima, da li će to biti tako što ćete da pričate s njima direktno, da li ćete probijeti taj četvrti zid, čao drugari, znaš ono. Znaš, imaš tu gomilu tih nekih ono kao faktora koji su jako bitni. Ako praviš neke starije ljude, to je najveći problem cele priče. Stari ljudi većinom i dalje gotove televiziju, gotove televizijske formate i onda moraš da za njih praviš nešto televizično. Ono što je doprinulo do rastu podcasta je što većina ljudi koji ima sad postpaid pakete, negdje ima besplatan internet za YouTube, negdje ima besplatan internet za ovo, tako da njima nije problem da sad na YouTube-u gledaju nešto, lupom gluposti, da gledaju neke stvari koje ranije nisu mogli gledaju, jer nisu imali ono kao, pomozi mi reći, internet da bi to mogli da rade. I sad ono što sam počeo da pričam, znači, demografija 18-34 sve manje i manje prati televiziju, a sve više i više prati YouTube. I to je nešto što je jako interesantno, što ono kao vidi se ne samo ovde, nego i se zove u svetu. U svetu je to tek izraženo, ali ovde to polako ono kao dolazi do izražaja. Recimo, mi smo to videli sa podcastima. Mi smo imali prošlo leto podcaste na Sport klubu, gde smo faktički videli da vi možete imate sportsku TV emisiju na YouTube-u, live, koja će da okupi jako veliki broj ljudi, možda čak i veći nego neki RTS-ovi programi, koji su imali i ono ko se zove kvalitetnu sliku, jer su imali pravo da prenose svetsko prvenstvo. Ako date ljudima sadržaj koji im je bitan. I svi koji se bave marketingom, svi pričaju content is king ili sadržaj je jako bitan, YouTube je mesto gde je to možda najviše tačno. Znači, ovde je sadržaj toliko bitan, jer pisati tekst koji je ono SEO-friendly nije jednostavno, ja to uopšte ne tvrdim, ali jednostavnije nego ono napraviti video. Razumeš, ono kao video mora da ima dinamiku, mora da ima ono kao tok, mora da svakih recimo 45 sekundi ubaci neku promenu kadra, neku grafiku, nešto da uradiš, da razbiješ monotoniju, da čovek ne ode. Šta imamo još tu na YouTube kanalu? Pričali smo o tagovima, opisu, naslovu, thumbnailu, to je onoj glavnoj slici. Pazi, ja delim YouTube na dve varijante. Delim na content, razumeš, i delim na ovih se zove SEO. Ajde, za SEO, moji savjeti svima koji počinju da aktiviraju neki proizvod kao što je TubeBuddy ili VidIQ. Ajde, ostavit ćemo u prvom linku, u prvom komentaru linkove za neke stvari što ljudi imaju. Znači, ja koristim lično TubeBuddy. Super je za početnika. Zašto? Zašto imate Tag Explorer, koji je poprilično korektne rezultate daje. Čak i za srpski, to jeste ja ga koristim malo. Delimično, jako delimično. Problem je u tome što on za srpski kaže da svugde je jako mala potražnja. Razumeš, i to je to, kao taka je situacija. Što je činjenično stanje, pošto on gleda globalne trendove, srpske reči se u tim trendima ne vidi. Razumeš, i tu je problem cijela priča, ali nije ni bitno. Kažemo ono kao, ok, TubeBuddy, ti ga koristiš, tako da znaš čemu pričam. To je jedan simpatičan alat.
VidIQ je druga vrsta isto simpatičnog alata. To koriste neke moji ono, prijatelji YouTuberi. Meni se TubeBuddy više sviđa, integracija mi je jednostavnija i to je to. Ti alati su jako dobri za početnike. Ništa ne može zameni autocomplete. Jer TubeBuddy faktički vuče autocomplete. Znači, on generiše ključne reči na osnovu YouTube autocompleta. Da, da. Tako da to apsolutno nije samo što ti umjesto 10 onih koji ti ponudi ovih se zove search bar, to jest kad kucaš u search baru, on ti ponudi ne znam ja koliko. Da, da, da. Dobar deo tih tagova koji ti nudi ponekad nisu relevantni. Razumeš ono koji on, nije on dovoljno inteligentan da može da optimizuje sam video, hvala Bogu, više posla. I tako to. Još uvijek nas neće zameniti. Pa, još robot. Jedno recimo 20 do 50 godina, onda će ovo da nestane naše zanimanje. Ove... Pa da, izgleda. Izgleda tako za većinu zanimanja, nije samo za ovo. Nije. Različi se nova. Pre 10 godina, pre 12 godina ili 13 godina, 10 najplaćenijih zanimanja nije postojao uopšte. I onda su se razvila i većina su ono kao vezana za data science, za programiranje i za te stvari. Tako da ćemo se mi morfovati, oni koji budu uspeli da se prilagode, oni će da napreduju, oni koji ne budu uspeli da se prilagode. No, i mislim da će u budućnosti kreativnost biti ta, ok, kao radi nešto kreativno što mašina ne može da odradi sigurno. Yes, i ima, to će ima, biti sigurno. Ima i toga, ima i toga, ali mislim će, da se napravimo totalnu digresiju, mislim da će jako brzo će početi sinergija između mašine i čoveka. Mislim da ćemo... Postaćemo borgovi. Ovo. Pa, na neki način sigurno da, ne takav direktan način, ali mislim će pojaviti se ljudi koji će biti argumentovani, to jest imaće u sebi ugrađene neke stvari. I mislim da neće biti kao u onim cyberpunk filmovima, otima otvoriti se ruka iz džepa, ono kao pištolj puca po čoveku. Bre, mislim da će to biti nanomašine koje će biti u tvojoj krvi, koje će se boriti protiv ćelija raka, koji će se boriti protiv, ne znam, ono, ćelija, masnih naslaga. Razumeš, ono, kao danas nešto što ono kao nas ubija, tipa srčani udari, ono kao karcinomi i tako te stvari, to će biti kao kuga danas. Kao, znaš, kao kuga koja je ubila pola Evrope. Ono... Ali smo našli način da je zaobiđemo, preživjeli smo, nastali smo dalje doći nešto drugo. Tako je, tako je, tako je. Tako da, znaš, ja mislim da će nano mašine i to, te nano mašine će biti dostupne bogatima, ne siromašnjima. I to je nešto što ja vidim kao problem. Ali, otišli smo sa teme. Znači, imaš YouTube 7, imaš sadržaj. Sadržaj je jako bitan, YouTube 7 je jako bitan. Tek kad zajedno ta dva uparite, dobijate rezultate koje želite. Pričali smo o pojedincima. Možemo pričamo o kompanijama. Hajde malo, zakačimo kompaniju. Pa, najveći problem sa kompanijama što one, kažem ti, ne razumiju YouTube. Ljudi koji rade u kompanijama, ljudi koji su na neki način decision makeri u kompanijama, oni, pored toga što hoće da naprave dobar video, a ja verujem da svako od njih želi da napravi dobar video, mora da vode računa i o nečemu što je brand awareness, ono kao o tome što misle drugi ljudi o brendu. Znači, ono ne može da ode u neku priču koja je besmislena. Postoji video koji ja volim da ono kao ovih se zove, pokazujem ljudima, zove se Scotty Potty. To je video koji reklamira, kod nas se to zvalo kakilak, ne znam da li znaš čemu se radi, ali to je postelje koje koristiš kad ideš u toalet, da bi ti se noge bile što više... Pravilno sedenje tokom vršenja nužde. Tako je, tako je, jest, bravo, pravilno sedenje tokom vršenja nužde. To je medicinsko pomagalo. Video koji ću ostaviti unutra, u komentarima, Scotty Potty, je fantastičan video koji fantastično pokazuje kako na humorističan način možeš da pričaš o nečemu što je krajnje komplikovano, ozbiljno i tabu tema na kraju krajeva. I uopšte oni su se sprdali s tim tabuom. Znači oni su uzeli lutku jednoroga i ono kao ta, na toj lutki jednoroga su pokazali kako ide ono kao proces odlaska u nuždu, kao šta postoji kao problem, ali su, sad neću da otkrivam, znaš, to je jedna varijanta. Druga varijanta je emocija. Ako ste kompanija, probajte da zovete emociju. Sad kao, kako banka izaziva emociju? Banka možda napravi video u kome će pokazati da, recimo, kredit koji su oni izdali nekome je doveo do procvata nečije firme, do toga da se neka zajednica uspela da izgradi nešto, do toga da su oni uradili neku društveno odgovornu stvar, na recimo, renovirali su vrtić, renovirali su bolnicu. Znaš ono, znači, možete se reklamirati na različite načine. Nemojte biti strogo ograničeni kao kompanija. Šta proizvodimo? Čaše. Šta reklamiramo? Čaše. Kao, kako reklamiramo čaše? Kako je reklamiramo? Ovo je moja čaša, ona je bila na svetu. Snimamo par kadara o čaši i to je to. To je to. Ne. Znači, znaš ono kao sad, čašu možete reklamirati tako što ćete lomiti svoj proizvod u slow motionu.
pa ćete pucate u njega i sačmare, tako što ćete da pokazujete proizvodni proces, tako što ćete intervjušati čoveka koji to staklo ono, oblikuje, tako što ćete da ono kao ovaj se zove, prikažete ljudima ono, običnu čašu i vašu čašu, ova se obično slomi, vaša čaša ne slomi se, vaše staklo je bolje. Razumeš ono ko? E, izvini, matrac su ljudi spomenuli bili, baš kad je to, kao imaš normalni matrac, kao što možeš reći, kao sede, skupili super folu, uzeli čašu vina, uzeli kao napravi super matrac, stavili, dovoli nekog ogromnog lika da skoči na njega, čaša se ne pomera, vino stoji oko rano. Kao, to je idealan sadržaj za YouTube, a to je odrađeno jako davno. Jeste, razumeš? Recimo, onda su ljudi kaže, ok, kao, ali ja nemam para za YouTube, ja nemam para kao da napravim taj video. Isto nije istina. Znači, okačit ću opet u linku, to sam i na konverzija blogu ono kao ostavio. Znači, ljudi su napravili jako dobru reklamu. To je reklama za kreativna reklama za agenciju. Gospodin koji ono sedi, sve iz jednog kadra, košta 50 evra ceo spot. Znači, ovaj spot je potih košta 250.000 dolara. To su radili Harmon Brothers i oni su jedni od najpopularnijih kreatora tih uvrnutih reklama, ovaj, se zove viralnih na, ovaj, na YouTube-u. I pokupili su neke silne reklame 2013. godine na, ili 14. Pokupili su neke silne nagrade, ali nije bitno u celoj priči. Šta je bitno? Bitna je ova reklama od 50 evra. Znači, gospodin sedi i ovih se zove otvara kasetofon, stavlja kasetu unutra i sluša glas svoje majke. Kroz ceo video ide storytelling koji ti objašnjava zašto on sluša glas svoje majke. Neću da otkrivam detalje, ali morate pogledati video da biste shvatili. Cakat cela priča da je fantastičan video, da izaziva emociju, poprilično. Kompanija koja je po meni benchmark za te emotivne klipove je Allegro. Allegro je poljska kompanija, oni su faktički pandan kupujem prodajem i oni imaju fantastične reklame, znači to im je radila jedna poljska agencija koja je angažovala ljude iz Pixara da im sarađuju sa njima na scenariju. Veliki broj reklama ili nemaju uopšte nikakvu, kako da kažem, dijalog ili ono kao, znači totalno samo ima muzika, ovih se zove, i većinom na neki način prikazuju kroz neke vizualne elemente, prikazuju neke stvari. Razumeš? Znači, jako su dobre reklame. Sledeće su one reklame, onaj dekica koji uči engleski da bi otišao u ovaj, Britaniju da kaže svoji unuci da ćao, ja sam tvoj deka. Nisam gledao. Reklama. Fantastična reklama. Znači, oni imaju takve reklame koje su fascinantne. Pored tih reklama imaju neke druge stvari, imaju neke čak i kratke filmove koje su sponzorisali. Ali, kažem ti, ti faktički na YouTube-u ne moraš kao kompanija samo da predstavljaš svoj proizvod. Ti pokušavaš da kreiraš zajednicu na YouTube-u, kao što kreiraš zajednicu i na Facebooku, ne znaš. Fora je da nađeš nešto što je blisko tvom proizvodu, da privučeš ljude i da ih posle konvertuješ. Daću ti primjer na sport klubu. Znači, mi smo na sport klubu počeli koristimo community tab. Ovaj se zove, nismo ga koristili neko vreme, namenski, nisam teo da zagađujemo ljudima da ih nešto smaramo. Čekao sam, pustili smo par pulova, par anketa, da vidim kako će da... Kad sam vidio da ljudi dobro reaguju, kad sam vidio da dolaze, onda sam dogovorio sa kolegama da svaki dan sa sajta šeramo jedan link u community-u i pitamo pitanje. Ko će pobediti u utakmici Crvena zvezda, Partizan? Ko će pobediti na nagradi, ono, ovaj se zove, formu... Naravno, link je adekvatan za to pitanje. Znači, ako je Zvezda Partizan, ide link. Mi smo sa, recimo, 2% saobraćaja koji dolazi sa YouTube-a skočili na 12%. Da, to je ogromno skoro. Znači, 12%. Znači, mi smo kolegama iz sport kluba doneli alternativni, ovaj se zove, alternativu za Facebook i alternativu za Twitter i za Instagram, o kojoj oni nisu razmišljali. To je za sve medijske kompanije koje imaju jako velike YouTube kanale idealna stvar. Oni mogu da iskoriste community da šeruju svoje linkove i da, da dobijaju saobraćene svoje, ono kao ovaj, se zove, na sajt, odakle nisu očekivali. Jer smo svi svesni da pada reach na Facebooku i da mora da ga platimo, a ovde nije taka situacija. Ovde se postovi sa community-a pojavljuju u feedu, to jest kad scrollujete, pojavljuju se stories, YouTube stories se pojavljuju, pojavljuju se ovaj, postovi u feedu. I YouTube stories su još jedna stvar koja može biti interesantna ljudima. Zaživela je, pošto ljudi vole stories, to su znači ono kao kratke ono kao video klipove 15 sekundi, ali ostaju 7 dana aktivni, a ne jedan dan. I šta kad je cela priča da njih možete dogovoriti samo sa videom. Znači ja ne mogu da, to je po meni glupo, znači ne možete staviti link u YouTube stories kao što možete na Instagram stories, to je po meni bez veze, i možete dogovoriti samo sa videom, ne možete dogovoriti sa porukom. Znači ako ja nešto napravim u story, neko odgovori sa ovoj porukom, ja moram odgovoriti videom. To
to mi je malo bez veze, i za kompaniju je to bez veze, jer je teško napraviti takvu varijantu, i još teže uploadovati to, jer nije kao, jednostavno kao neke druge stvari. Ali isto možete da koristite YouTube Stories da biste promovisali neke stvari, nove proizvode kod sebe, da ono, videli da ljudi reaguju na neke slike. Znaš, to je besplatan AB testing, pustiš jednu sliku, pustiš drugu sliku, gledaš kako ljudi reaguju, koji više ima lajkova, koji više komentara, i eto ga besplatan AB testing za Facebook, recimo, ili za nešto drugo. Znaš, i tu je sad problem cele priče, zašto svaka niša je drugčija i svakoj niši treba pristupiti na specifičan način. A tu svaćemo na našu početnu priču, ok, kao kako ja sad da reklamiram ono kao XYZ na YouTube-u, ako ti ja to ne dam detaljno, ti to ne uradiš. Tako da, to je mali problem. Mora se malo istraživati, mora biti malo kreativan. I ono što je najbitnije, što svi kažu koji se bavaju društvenim mrežama, morate testirati. Jer bez testiranja nema nikakvog rešenja. Niko ne zna kako razmišljaju ljudi. Svi mi koji se bavimo marketingom imamo određene saznanja, indicije, iskustvo. I na osnovu toga formujemo neko naše mišljenje. Ali se dosta često desi da nas demantuju ljudi. Ja sam radio na online medijima neko vreme i shvatio sam koliko ljudi umeju da budu, neću da kažem glupi, jer nisu glupi, ali jednoznačni je prava reč. Razumeš? Znači, jednostavno ne razmišljaju. To što je neki dizajner grafički napravio tu stranicu sa vestima, on je napravio prema sebi, ne napravio prema nekom čoveku koji ko posećuje. I mi smo imali hit mapove da imamo da ljudi klikću. Ti kad bi vidio da ljudi klikću, ti bi umro od smeha. Ti bi umro od smeha. Klikću po stvarima da mi nikad ne bi kliknuli u životu. Ali njemu je to interesantno i on hoće da vidi šta ima. Razumeš? I to je nešto što je jako bitno. Znači, morate na neki način da vidite ko je taj vaš ono kao potrošač, konzument, da vidite koje su njegove navike, da vidite šta on gleda. Znaš, ima dosta tih koraka koji su jako nezgodni. Da vidite kako se on ponaša. A kako to da vidimo? Gde to? Kako da pratimo? Pa jako teško. Znaš, ključno nešto je jedan izvor, ono kao, ono logično, znači ono kao kako napraviti vazu, kako napraviti vazu za 5 minuta, kako napraviti vazu od gline, od plastelina. Znači, to, na osnovu tih stvari to gledaš. Kanali koji se bave, recimo, pravljenjem vaze, gdje štitaš komentare. Razumeš, nema, nažalost, neke automatizacije. Da, da kao odeš tamo i vidiš što ti je tamo. Tako je, mora da se sedi, istraži redom. Mora da se istraži redom, mora da se uđe. Ono što ti ima smisla. Da prekopiraš kod sebe i to je to, jeste. I to je problem. To je najveći problem u celoj priči, eto. Dosta od naših gledalaca interesuje sigurno ona tema o monetizaciji. Ok, imamo neki YouTube kanal, krenuli smo da dobijamo XY pregleda, hajde sad da malo... Teško, ali ajde. Znači, 2017. godine je izbila prva adokalipsa, kad su sa YouTube-a povukli ove reklame velike kompanije. To je bio... Izbila je zbog, ja mislim, Paul Logana. Ne, nije zbog Paul Logana, zbog PewDiePie-a izbila, tako je. PewDiePie je bio kriv za to. Pa je onda druga adokalipsa izbila zbog Paul Logana, koji je u šumi snimio samoubicu. I to je prošlo manualnu kontrolu. I taj video je ono kao bio objavljen, imao na sebi kao reklame. I treće je bilo opet pre nekih, ono kao par meseci, kada je neki gospodin ono kao otkrio da pedofili gledaju videe gde deca vežbaju. I onda u komentarima ostavljaju timestampove kada se vidi deo nečega koje je njima, što je njima interesantan. Zbog svih tih stvari, YouTube je dramatično poštio pravila za monetizaciju. Dramatično je poštio pravila za monetizaciju. Toliko da većini ljudi koji bi nekad dobili ovakvu monetizaciju, sad nema šanse da je dobiju. Ja znam gomilu ljudi koji su me zvali i pitali šta da radim, odbili su me za monetizaciju. Da biste apply-ovali, da biste podneli zahtev za monetizaciju, treba vam 1000 subscribera i 400 sati watch time-a za godinu dana. Što nije malo. Što uopšte nije malo. Kad dobijete monetizaciju, dobijete mogućnost da na vašim reklamama ide videoklip, idu o reklame. Kakve su zarade od toga? Recimo, ako se obraćate publici u Srbiji, isključivo u Srbiji, onda je CPM, cost per mile, to je kombinovana zarada od pre-roll reklama i display reklama, 31 cent na 1000 monetizovanih pregleda. Pri tom, vodite računa da je meni na kursoru monetizovano oko 50%. S obzirom da znam kolege YouTubere koji imaju mnogo više subscribera od mene, znači, slična situacija je svugde, znači, od 40 do 70% je monetizovano pregleda. Znači, niko nema 100% monetizovanih pregleda. 100% monetizovanih pregleda su većinom s onim malim display reklamicama,
tu je situacija još gora. Hiljadu, to je CPR, ja mislim, da, Cosper, da, mislim da neki CPR, nebitno je. Tu je hiljadu, na hiljadu monetizovanih pregleda je 0.08, znači ovaj se zove 8 centi, je ovaj se dobija na hiljadu monetizovanih pregleda. Mm-hmm. Gori od nas su Kina, ne, Indija, Rusija, pa Kina. Znači Indija, ja mislim, 2, Rusija je 1, a Kina, ne znam da li ima. Mm. Zašto u Kini Google zabranjen, YouTube je zabranjen, no, i takve stvari. No. Tako da, ovaj, to je fora cele priče. Tako da, eto, to je ono da kažem, mi smo tu negde na dnu. Zašto smo mi na dnu? Zašto YouTube naše tržište smatra tako negativnim i malim? Postoji mnogo ono kod tih teorija. Mm. Oni su odlučili da je to neka, da kažem, ono kao za nas varijanta. Oni određuju cene. Kako neko zarađuje? Neko zarađuje tako što pusti svoj video i na njemu YouTube servira reklamu. 55% od te zarade, od tog videa, ovaj, ide kreatoru, znači onome koji je napravio te video, mm-hmm. 45% ide YouTube. Šta je fora cele priče? Vama se serviraju reklame ne na osnovu toga šta gledate, definitivno na osnovu toga šta gledate, ali iz koje ste zemlje. Mm-hmm. Znači, ko mene gleda čovjek iz Nemačke, njemu će se servirati nemačke reklame koje su u vezi ono kao ovaj, te teme i ja ću dobijati onda cifru koja je mnogo veća nego ako me gledalac iz Srbije. Ako me gledalac iz Amerike, dobijuću još veću cifru. Znači, najveći CPM naravno ima Japan. Zašto? Vratno što je konkurencija najveća. Ovaj, gde je konkurencija manja, tu je naravno i CPM, ovaj se zove zarada manji i CPM je manji. Japan je najjači, onda je Australija, Amerika, Kanada, Velika Britanija, skandinavske zemlje, Nemačka, recimo Nemačka je 4 dolara, recimo Britanija je 6, a Amerika možda bude i 8, 9, i tako to recimo. Španskog govornog područja je prilično slabo, recimo Španija je tipa 2 dolara, dolar, znači pričamo o CPM-u, znači kombinovana zarada na 1000 monetizovanih pregleda, od pre-roll reklama i display reklama zajedno. Šta je alternativa u tom slučaju? Ok, kao definitivno nećemo napraviti neke značajne sumu novca na srpsku. Product placement. Većina domaćih YouTubera radi product placement za kompanije. Ako pričamo o beauty, ovaj kao, to je beauty ono kao industriji, znači oni su svi se obrnuli YouTuberkama. Hmm. Ti vidiš, ne znam sad, ne interesuje pretrano, ali mislim se zove Dunja devojka, Dunja Ivanić. Ona je zaštitno lice Maybellina. I imaš njene ono kao slike po ovih se zove billboardima. Takođe, mlada dama, kako se zove, Marija Žeželj. Ona je recimo jedna youtuberka koja isto tako sad imaš, možete vidjeti po ovim billboardima. Za neku šminku isto, ona je zaštitno lice. Jedna od najpoznatijih osoba na svetu kad je u pitanju šminka je Niki. Ona je devojka koja živi u ovaj, Holandiji, koja je išla na časove, uzimala časove da bi pričala engleski. Ona priča engleski kao Amerikanka, iako je Holandjanka. Ona je najpoznatija za te ono kao make-up tutoriale. Ovaj jako puno para je zaradila i ovaj i ona se time bavi. A recimo kako se zove ovaj transgender ljudi su jako popularni sad na YouTubeu. Mislim između ostalog vole ih žene, a i YouTube ih voli. Ovaj Jeffree Star, pokušavam da setim čoveku ime. Jeffree Star je čovek koji je ono kao bukvalno dokaz da YouTube možete poslužiti kao odskočna daska. On je na YouTube napravio taj svoj kanal za šminkanje, pa je to prešao u vlogove. Sa tim parama je osnovao svoju liniju ono kao kozmetičkih proizvoda i modnih proizvoda. I on ima jako, jako skupe proizvode koje kad pusti rasprodaju u roku 3 dana. On celu kolekciju rasprodaju u roku 3 dana. I onda je bio kod njega, ovaj, se zove jedan gospodin koji ga intervjuisao, Sean Dawson, ja mislim se zove Sean Dawson, i ovaj ga je uveo, faktički je uveo u sobu, a, dva puta veću od ove, koja je njegov privatni ono kao ormar, gde ima ono kao Gucci torbe od 100.000 evra, ne znam, ono kao neke, ne znam, Chanel, ono kao kostime koje koštuju 90.000 evra i tako to. I ovaj kao bi u fazonu, wow, kao ovde, kao bar ima 5 miliona, kaže, ne, ovde ima 7 miliona. I on kao 7 miliona, kao dolar ovde ima, kaže. Bitch, this is just AdSense money. Znači, ovo što sam ja zaradio od AdSense-a kao prave pare, deo, ono, prave pare dolaze od moje proizvodnje šminke. Mm. Tako da, znaš, kao, zašto bi se neko bavio YouTube-om? Recimo, ja mislim da jako velika šteta što naši komičari,
se ne bavi YouTube-om. Znači, jer YouTube je ono, rođen za stand-up komičare. Jer ja mislim da jako ovo ovaj se zove veliki problem, svi koji se ono ko bave se nekom, nekim servisnom uslugom, znači lakiranje noktiju, friziranje, šminkanje, mogu da iskoristi YouTube da promovišu sebe i svoj posao, da napnaš ono, da pokazuju neke stvari. Znači, mislim, uzmeš da šminkaš devojku za svadbu, staviš ovde kameru, ovaj, i šminkaš je, dođeš kuću, ubazaš 4 puta. Pustiš neku simpa muzikicu i ono ko ubaciš neke ono kao ovih se zove šta si koristio, te varijante. To isto može jako lepo da ide. Sad spremam se da pišem jedan tekstić ovih se zove na temu restorana i hotela, koji totalno zaobilaze YouTube. Ne kapiraju uopšte da na YouTube mogu da prikažu to kako se spremaju jela, kako im ono kao izgledaju jela. Pričamo o restoranima, saveti kuvara, gde kupuju hranu. Razumeš ono kao gde ja kupujem namirnice za moj restoran. Znači, šta bi to bilo? Znaš, ljudi hoće da kupe kvalitetan, ovaj, kvalitetne stvari. Možda ne znaju, možda hoće da saznaju, kao pokažem, gde si ti otišao, idem priču. Na pijacu, ovo je sveže, ovo da, nije sveže. Pa ne mora čak ni pijac, znaš koji... Bilo šta. Ja kao, evo, vi kao svi mislite da idem na pijac, koji idem na pijac kod Čika Pere. Kao, od njega kupujem sir, kao, znaš, na Bajloniju. Ili kao, idem na Kvantaš, od, kao, od Mike Nakupca kupujem Paradajz, zašto je dobar. Razumeš? Onda resta, ovaj, se zove hoteli. Hoteli mogu da pokažu sobe, mogu da pokažu kako su izgledali neki eventovi kod njih, mogu da pokažu ono ko, svoje osoblje, priče iz hotela, šta im se dešavalo, a da opet ne ugrozi privatnost gostiju. Znaš, ono kao, te pozitivne stvari koje mogu na neki način da, da budu jako interesantne ljudima. Većina ljudi koji imaju neki biznis mogu da se predstave na YouTube-u, to je jedna stvar, kad pričamo o ovim, da kažemo ono, ljudima koji su samostalni, preduzetnici, recimo, po meni, bilo koliko se bavi javnim govorništvom, NLP-om, savjetovanjem. Sad imamo, slučaj Ane Bunčić, koja je ono kao kolegnica iz Hrvatske, koja vodi ono kao neki svoj kanal za ovo, samopomoć. I dosta ljudi ono kao ima problem sa njom, pošto je ona narasla, ona ima, ja mislim, 200-300.000 subscribera. I ozbiljno je ono YouTube zvezda, ona žena kad objavi video, to je za bolje 40-50.000 pregleda bez problema. A nju ne gledaju deca. Nju gledaju odrasli ljudi, što je samo dokaz da mi kao, ono, kao vrsta smo u problemu i da ne znamo, znaš, tehnologija nas je poprilično savladala. Ali ne pričamo sad o tome. Hoću da kažem, YouTube je dobra platforma da predstavite sebe i svoje usluge. Samo treba to da uradite na način koji će biti interesantan. Delite znanje. Znači, delite znanje. Znači, ja gde god dođem, ja svima ispričam kako treba da optimizujem svoje videe. Ja nisam ovde došao i rekao, pa znate, mislim, treba da napišete neke ključne reči, neke tagove. I kao, pa koje? Pa znaćete se. Zašto to niko neće da gleda. To niko neće da gleda. Znači, delite svoje znanje. Pa kao, ali znam, ako ja podelim svoje znanje, oni će svi to da rade. Ko će to da radi? Ko ume da napravi frizuru danas, od žena, sebi, kao što je ti praviš svaki dan, ceo dan? Ko danas ume da skuva ručak kako treba od ljudi koji nikad nisu skuvali ručak? 95% ljudi će da proba, pa znaš, ono kao trial and error. Pa vidi, mnogo je teško, je kao, jel bi mogo ti to da mi odradiš? To je prava stvar. Tako je, tako je. Okej, okay, sad ručak je možda i loša, ovih se zove paralela, ali lakiranje noktiju, marketing, usluge, bilo koje vrste. Znaš, mislim, ja sigurno sam sebe neću da šišam. Da se razumemo, kao, znaš, kao, šta sam gledam se ogledalo i kao imitiram šta je radio Baja. Teško. Znaš, da ti faktički predstavljaš sebe i na neki način, ne samo da predstavljaš sebe, nego daješ kredibilitet svojim tvrdnjama. Zašto bi neko išao kod frizera o kome ništa ne zna ili će ići kod lika koji je ono kao cool, zabavan je, stavio GoPro kamericu i snima se GoPro kamerom ono kao kako mu dolaze mušterije, čuje se ono kao prijateljsko ćaskanje, zezanje i izlaze ribe koji su zadovoljni sa frizurama. To je nešto što je jako bitno. I svi mi tražimo, svi mi na neki način tražimo tu potvrdu kvaliteta, svi mi tražimo, znaš, jel, koliko ima frizerskih salona u Srbiji ili u Beogradu, ima ih na stotine, ako ne i na hiljade. Znaš, ono kao, svi mi tražimo taj word of mouth. I često pitamo, je, znaš, preporuči mi nekog, ne znam, voza instalatera, frizera, keramičara, lekara, ovoga, onoga, što ti treba. Tako svi da, tražimo neke preporuke. Tako je, tako je, tako je. I onda ti onda pogledaš na YouTube, ako se nametneš ljudima na YouTube-u, to postane jako interesantno. Recimo što se tiče kuvanja. Postoji nešto što zove bakina kuhinja. To je gospođa koja ima recimo nekih svojih 70 godina. Ove, se zove ona žena, ima prilično jednostavne videe koje ima pokazuje kako se kuva. Ona ima preko 200.000 subscribera, kidaju joj. I najviše kidaju videi gde se priprema ta jednostavna hrana
koji niko ne bi pomislio kako ispeći pogaču, kako napraviti, ne znam, ono kao neke stvari koje generalno gledano, znaš, kao ljudima koji... Da, nije ništa fancy, nije ništa, našminkano. Ne, što ljudi ne znaju da kuvaju i počinju od osnove, ne, sigurno neću, nikad nisam u životu kuvao, krenuti spremam pekinšku patku. Znaš, prvo se uhvatim nečeg jednostavnije, kapiraš, ono kao... Znaš, i to je taj moment cele priče koji treba da imate u glavi, da na YouTube dolaze ljudi zbog dva razloga, jedni da se zabave, drugi nešto nauče. Ako možete da pokrijete obe stvari, super, ako ne možete gledati, pokrijete barem jednu od te dve. Da, ona, gospodine, super si to rekao, to je ono, suština, samo suština, suština svega, jest. A treba se baviti suštinom ako hoćeš da napraviš nešto i ne, to je... U suštini, u suštini treba se baviti suštinom. U suštini, suština. Fora je u tome da ti na neki način moraš da zadovoljiš ljudsku potrebu, potrebu gledalaca, da bi on ostao uz tebe. YouTube je jedina platforma na kojoj ne možeš da nekoga nateraš da nešto vidi. Možda platiš reklamu, ali ta reklama posle 5 sekundi se preskače i to je to. Razumeš? I ti u tih 5 sekundi moraš zainteresuješ čoveka i da, da on bude toliko zainteresovan da ne gleda ono zbog čega je došao na YouTube, nego da pogleda tvoj video. To je jako teško. Zato je ta vrsta reklamiranja na YouTube-u jako kompleksna i tu ljudi generalno gledano su dovijaju na svake moguće načine. I jako je bitno ono kao i targetovanje preko Google AdWords-a koji ćeš video targetovati, da faktički kad čovjek dođe može da ostane da pogleda tvoju reklamu. Zato ja, ono kao, se više bavim tim YouTube SEO-om i pokušavam s tim ljudima da je mnogo lakše, teže i duže, ali bolje napraviti kanal gde ćeš ti da zainteresuješ čoveka, gde ćeš kreiraš zajednicu, da će oni dolaze kod tebe, nego ono kao platiti lupom gluposti, ono kao par stotina, par hiljada evra, grunti reklamu na sve moguće varijante i kao ko dođe, došao je. To može da uradi Netflix, njemu se to isplati. Znaš, on ima uslugu koja je jako široka i nema potrebe da se juri sa nišama. Ali vi ako nešto proizvodite ili vi ako nešto radite, gledajte te niše i pokušajte da iskopate iz te niše šta ljudi rade, šta im je interesantno, koja su njihova neodgovorena pitanja i ako na ta pitanja uspete da odgovorite kako treba, imat ćete publiku 100%. Reci mi, sada imamo, to jest nije sada, odavno je to obočeno, YouTube live, ali ima neki kao veliki razlika kad bi sad ovu emisiju snimili live i pustili je, ili kao što je radimo do sada? Pa ima. Reći ću, moje, recimo opet da kažemo, moje iskustvo. Znači, kad su kolege na sport klubu pitali kako ćemo da radimo, ono, kao što ćemo radimo za svetsko prvenstvo na YouTube, ja sam predložio podcast. Što su oni već negde radili, oni su radili podcaste, snimali su podcaste i stavljali su ih na SoundCloud i posle stavljali na YouTube, zahvaljujući meni. Ali ja sam rekao, ali radit ćemo sledeću varijantu, radit ćemo live. Jao, brate, nemoj live, brate, što live? Radit ćemo live i ne samo live, nego ćemo prvih pola sata da skupljamo pitanja gledalaca, a zadnjih pola sata ćemo da odgovaramo na te ista pitanja. Jao, pa nećemo... Što nam to radiš? Što nam to radiš? Rekao, ljudi, molim vas, poslušajte me. Šta sam dobio time? Čovjek dođe da vidi live, vide se postavljaju pitanja, postavi pitanje i onda ostane do kraja live da čuje da li ćemo odgovoriti na pitanje, ovaj se zove osoba koja je za njega ipak autoritet, ljudi koji rade te stvari, vrhunski su ovaj komentatori i jako su ovaj se zove stručni u svom poslu. I onda na taj način smo mi dobili jako velike watch time. Pisao sam se na Netokraciju, baš članak na tu temu, i to ono što je jako interesantno, tog mesta smo napravili 13 miliona minuta watch time-a, sport klub. A od tih 13 miliona minuta, to je nekih 2,5, skoro 3 miliona pregleda bilo, 500.000 pregleda je napravilo 8 miliona ovih, se zove, minuta watch time-a, a to su bili podcasti. Znači, oni su napravili, samo 500.000 njih je bilo, ali su napravili ono kao bukvalno 2/3 watch time-a. Zašto? YouTube favorizuje dugačke videe. YouTube favorizuje videoklipove koji su jako dugi, zašto što je duže gledaš, praviš veći watch time, samim tim ako imaš klip, recimo, od 3 minuta i klip od 10 minuta. Klip od 3 minuta gledaš 50%, klip od 10 minuta gledaš 30%. Ovaj klip koji gledaš, si gledao 30%, će se bolje rangirati, ako su jako slični, će se bolje rangirati u pretragama nego ovaj od minut i pol, ovaj od 3 minuta. Zašto si napravio više watch time? I to nas vraća na ono, ima više mesta gde oglašivači mogu da ubace reklame. I to se sve da svoje na kraju na koliko ti praviš njima novac. Tako je. Pa kao, po zasluzi svakog. Nema, vidi, znači, YouTube je po tom pitanju, mislim, YouTube je postao platforma koja je jako velika. Jako bitna za gomilu stvari. Znači, sad postoji u Americi problem ono kao free speech i tako to. Znači, oni su svesni koliko je uticaj ne samo YouTube-a, nego i svih ostalih platformi. I tu ima dosta onako neki, da kažem, onako momenta koji su jako čudni, problematični, možda mene plaše, možda ne, ali
pričamo posle možda artikul 13 da se dodirnemo te cele priče. Ali caka je da ako se ne baviš politikom, ako se ne baviš, da kažem, tim, ono kao zonama, ako se baviš čisto samo, znači ono ko pokušaš da zaradiš pare ili da promoviš svoju kompaniju, YouTube je prilično dobra platforma za tebe. Ono što je jako bitno je ljudi ne treba se plaše neke stvari na YouTube. Znači, najveći problem za veliki broj kompanija su negativni komentari. Negativni komentari i dislajkovi. I ovo kažem ljudima, gajte svoje hejtere. Uđite u raspravu sa njima, neka kucaju do mile volje. Što više kucaju, to više komentara. Što više komentara, to je znak na YouTube-u da taj video izaziva reakciju. Čim taj video izaziva reakciju, on će da ga šeruje, ovaj, se zove na veći broj adresa. Ako on dislajkuju video, zahvalite im se. Razumeš? Zahvali mu se. Zašto? Ja uvek kažem ljudima, ljudi, ako vam se ne sviđa ovaj video, dislajkujte ga slobodno. I su fazom, šta pričaš to? Zašto govoriš takve stvari? Ja sam fazom, psst, psst, tajna. Tajna, tajna. Like i dislike su za YouTube isto. Neko je pitao na konverziji, baš bio, ovih se zove, kako znaš to? Znači, čitao sam par nekih ono kao ovih se zove, mislim, čitao sam dosta stvari vezano za YouTube. Jedna od stvari koja se provoči svugde, baš ta tvrdnja. Baby od Justina Biebera je bio najdislikovaniji video na svetu, ima preko 9 miliona pregleda. YouTube Rewind 2018. godine je postao za manje od meseca i po dana. Najdislikovaniji video na svetu, ima 35 miliona pregleda. Zašto su ljudi dolazili i komentarisali kako je šiti, kako je džubre, kako ne valja i komentarisali. I on je samo rastao. Oni su sami sebi odali tajnu. nisu. Oni generalno gledano ne kriju gomilu stvari. Znači ti imaš Creator Academy, koja je ono da, ko... Da, fenomenalna stvar, jeste, mora da ih pohvalim. Mora, ali samo mora da malo da update-uje neke sitnice, ali okay, nebitno. Creator Academy koja je jako dobro te priprema za ono kao YouTube karijeru. Creator Academy za sve vas koji ne znate, kad otvorite YouTube kanal i kad odete ono kao u, ovaj, se zove vaš ono Creator Studio, to jest ono kao ovaj, tu imate Creator Academy pristup njoj, da vidite ono kao kako treba se postaviti na YouTube-u, kako su pravila YouTube-a, kako ide copyright, kako ide ostale stvari. Sve je objašnjeno. Tu stvarno su se potrudili maksimalno. Da. Znači, oni ne kriju kako treba se ponašati na platformi. Shodno tome, ja uvijek kažem ljudima, dosta stvari možete sami da naučite ako imate vremena. Ako nemate vremena ili nemate volje, onda gledajte ovu emisiju. Onda gledajte ovu emisiju, tako je, bravo, bravo, bravo. Ili pozovite stručnjaka, eksperta da vam reši stvari. Ali hoću da kažem da znanje postoji online, samo ga treba primeniti. Tako da, jednostavno, to je to. Sve što vas interesuje možete naći uz ono, 15-20 pretraga na Google-u. I to je ono kao nešto što ja ljudima volim da kažem, Google moj dobar drugar. Razumeš? Tako da, shodno tome se vratimo na početak. Nemojte se plašiti ako ste kompanija dislajkova, negativnih komentara, prvog možda banujete čoveka, da ga hajdete komentare, da ne vide se na vašem kanalu. A pod dva, istrpite kritiku. Uđite u konverzaciju s gospodinom, pitajte ga šta nije u redu. Neko vam ventilira slobodno svoj bes, neka suje, nebitno je. Vama to za uspeh videa znači. A ako vam se smori, ako vidite da je dosta ljudi reaguje na to, samo mu hajdete komentar i to je to. On će ga vidjeti i dalje. Ali ga niko dulje osim njega neće vidjeti. Da, to je najlepša stvar kada neko hajduš. Ja imam jedan video, neću reći koji je, ono, vidit će ovako neko iku bude prolazio kroz sve videe koje smo snimili. Imam ovako gomilu komentara, ono, silno sam u početku kada sam ih hajdao kao, ma pišite ono, mislim kao neću, mislim kao što ja sada odgovorim slovo, ono, uđu raspravu sa njima. Pod jednom ne smije da mi vređaju goste, ni pod kojim razlogom. Ono, to, a, to dobro, baš okay, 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 poštujem. Znaš, kao, to je moja emisija, ne možeš da mi vređaš gosta u bilo kojoj osnovi, možeš da izneseš mišljenje, pozitivno, negativno, sve je to okej, okay, nema vređenja. I to je ono, jedino pravilo da kod nas kao nema vređenja. Različitost, sve je okej, okay, poštoj, piši, to može, vređenja nema. Vidi, ja imam običaj ovaj, da se upustim u raspravu za gospodinom, pošto imam matoro govno, ovaj se zove, a prate me deca. Obično deca ostavljaju te neke bezobrazne komentare, onda krećem da se malo prepucavam sa njima. I onda u nekom momentu, pošto ipak su relativno mali, nisu ono inteligentni, a i ovi stariji, ne mogu se pohvaliti nekim velikim, ono kao ovaj, se zove visprenošću, onda ostaje neki bezobrazan komentar da me uvređuje, onda ja kažem, e vidiš, napišem nešto što neću sad da javno kažem, da kažem, a sad ću da te hajdujem, da ne vidim tvoj odgovor. Razumeš? Da. Znači sad, hajdovan si, više ne možeš da pičeš na mom kanalu, razumeš ono kao i ja neću vidjeti svoj odgovor. I onda ljudi, to toliko ljudi iznervira, da nisu svesni. Znači, mene su ljudi preko Facebooka kontaktirali da oni meni kažu da su odgovore, meni napisali on u komentaru koji ja neću vidjeti. Što je meni bilo mega zabavno, ja sam urlao od smeha. Tako da, jeste, ljudi su specifični, ljudi su... svi algoritmi,
Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, nebitno je. Svi rade na reakciju. Znači, jednostavno ne mogu drugačije da rade. Svi rade neku vrstu reakcije. Oni gledaju šta ti radiš i na osnovu toga odlučuju šta će da rade dalje. Razumeš? I jednostavno to je to. Znači, ako želiš da imaš uspešan YouTube kanal, ako želiš da imaš uspešnu, ono, kao se zove, da imaš jako gledane videe, moraš da generišeš komentare. To uradiš tako što u prvom komentaru nek bude uvek tvoj komentar, pitaš nešto ljude, znaš, generišeš raspravu i to je to. Da, da. Ti vodiš jedan gamerski kanal, kao si rekao, ono, Kursu TV, jeste. Voliš da igraš igrice, voliš da eksperimentiš sa YouTube-om, odlično. Igre, izvinjam. Ja vučem to iz mlađih dana. Sve to okej, svi vuku to, ja se izvinjam, video igre. Igrice i igre su velika razlika i lepo si to rekao, jer kao igra je opasna stvar, to su opasne stvari. GTA 5 je zaradio milijardu dolara za 4 dana. Prestigo je Avengers, bio po brzini zarade. Inače, industrija video igara već godinama zarađuje više para od Hollywooda. I tako to. Nema problem kad ljudi govori igrice. Ne, jasno. Ja samo volim da se napravi paralela, da se zna. Ja samo volim da kažem da. I upravo si, definitivno. Još jedna stvar koju mogu da pričamo sad, pošto već pričamo o ovome, možda i nije, možda je trebalo da pričamo o ovome na početku emisije. Htio bih da kažem roditeljima, pošto sigurno ovo neće gledati klinci. Kada vam se dete gleda YouTube, morate paziti što vam dete gleda na YouTube. Postoji jako veliki broj ljudi koji su sadašnji kreatori, koji nisu baš. Ja ih ne bih sigurno preporučio svom detetu da ih gleda. Nažalost, nemate tu puno izbora. Znači, YouTube ima jednog čoveka u Zagrebu koji pokriva ceo Balkan, a ovde je penetracija YouTube-a izuzetno visoka. Znači, jako veliki broj ljudi i radi na YouTube-u i gleda YouTube. Ako dajete detetu da gleda YouTube, dajte mu da gleda na vašem nalogu. Da vi možete da vidite šta on komentariše, da možete da vidite šta lajkuje, šta dislajkuje. Znači, deca, obično, kad nemaju roditeljsku, ono ko ovaj se zove nadzor, je postavno jako primalna i onda ovaj se zove i budu i bezobrazni i budu ono kao i govore ružne reči i vređuju druge ljude. Sve ono što ne smeju da urade ono kao u javnosti, mislim ono kad je tu otac ili majka, rade na internetu, ali znaju da nema posledica. I ja savjetujem svima koji ono svom detetu daju pametan telefon od ranih ono kao nogu da i eto ima dete, da to ne rade. Savjetujem svima koji ono kao imaju decu, da kad dete krene na spavanje da ostavi mobilni telefon ono kao ovaj u predsoblju, jer će da se budi noću da gleda klipove i da ide pospavno u školu. Ili savjetujem svima ako već ne mogu da se izbore s decom na taj način, da im instaliraju programe na telefon koji ograničavaju data protoke, ovaj se zove recimo disabluju Wi-Fi, disabluju ono kao data protoke, da na taj način ono kao ovaj se zove spreče klinca da faktički ono kao se igra na telefonu, radi nešto što ne bi trebalo da radi. Znači, apelujem na sve roditelje da se upoznaju sa tim stvarima. Mi kad smo odrastali, toga nije bilo. Mi kad smo odrastali, nije bilo načina, znači ono kao da do nekih stvari dođemo. Sada, kako date detetu pametni telefon, on će u roku od 3 dana da otkuca prvi porno sajt. I znači, to je jednostavno tako. Znači, i to je jako veliki problem koji ljudi ne shvataju i možda smo o ovome trebali da pričamo na početku. Meni je žao što smo ono kao, nismo to uradili. Mislim, propuštena prilika, ali ajde da kažemo, ovih se zove bolje ikad nego nikad. Znači, jako je bitno da objasnite svom detetu, bilo ženskom, bilo muškom, kako taj moment sa internetom utiče na njega. Ne samo sa YouTube klipovima i šta piše dete ispod YouTube klipova, nego samo i koje YouTube klipove gleda i zašto ti ljudi se ponašaju tako, zašto oni psuju u klipovima, zašto su oni klibere, kerefeče, da on ne bi trebao da imitira njihovo ponašanje, da oni trebaju da ga zabave, a da se tako ne ponašaju uživo. Razumeš, to su jako bitne stvari za sve roditelje. Da se angažuju da vidiš zašto gledaju YouTubere, šta im je interesantno kod njih, šta gledaju njegovi prijatelji. Razumeš, ja često u svojim klipovima, i kad nastrijemujem, i psujem, i lupam gluposti, i govorim neke stvari koje ne bi trebalo govorim, jedna me devojka opomene, što mene gleda recimo ceo razred u ovih, se zove Pančevu, ono kao sad su treći razred osnovne škole. I oni ne mogu da shvate neke moje šale, neke moje šale su jako grube, bezobrazne, ružne, ja se zaboravim. Znači ja namerno to ne uradim, jednostavno, znaš, ponekad igraš neko, iznerviraš se, opsuješ, ponekad nekom komentarima dok te gleda u live-u nešto napiše ono kao što je prema tebi bezobrazno pa mu ti vratiš. Znači, i pored najbolje namere i pored ono svesnosti moje, 47 godina, ja opet pravim greške i govorim stvari koje nisu za malu decu, nisu za ljude koji su ono kao klinci, ljudi za decu koje su ono kao mala.
A zamisli ljudi koji namerno prave od sebe budalu namerno, ovih se zove ono kao pokušavaju da budu što čudniji, što luđi, što bezobrazniji, da bi se na neki način, na taj način ono kao stekli fanove. Znaš, i to je nešto što je jako bitno. Mislim da YouTube ima jako veliku ulogu u obrazovanju dece. Oni poprilično imitiraju svoje idole, a YouTuberi su im novi idoli, ono, to je definitivno tako. Znači, vidio koliko je bio na BalkanTube Festu, može da vidi ono, na hiljade pomahnitale dece koji pokušavaju se slikaju po svaku cenu sa svojim idolom i izgazit će sve ispred sebe. Da, roditelje koji bukvalno puste, ono, kao i kao, ne može kako trolišemo. E, to sam video baš danas, ja, upravo se to desilo danas. Otišao sam do Starbucksa, znam, kriv sam, otišao sam tamo, okej, redovi. I čisto ono, pošto su veliki redovi, razmišljam o 300 stvari u životu, kako je nastao život, ovo, kako se sve završava. I primetio sam jednu stvar. 90% ljudi koji su bili unutra zapravo nisu ljudi, nego su bili deca. I nisu bili samo deca, nego su bili, ono, od tih 90% dece je bilo 90% devojčica. Devojčica ovoliki devojčica, devojčica ovoliki devojčica. Velike devojčice komentarišu, male devojčice, kako su došli to da piju kafu, kao, ja bih poslala kući, kao, verovatno bi ovo se kreći, kao. Da, i čuo sam još jednu stvar. Dolazi devojčica, kao, reče, da joj napiše, recimo, Annie da se zove, lupo. Kao, Annie, znaš, ono, kao, instant reakcija, sve su to pokupili od influencera koji su dobili priliku odmah da dođu tu prvi dan i sprobaju, kao, okej, ako oni rade moj del, odoli, radit ću to ja. Sve do jedne, ali čisto kao fenomen, ne osuđujem ništa, stvarno ne osuđujem. Ne, osuđivali, ne osuđivali, isto nam se vata. Ja sam otišao i kao, osuđivali... ja se tako ponašao da sam njihovo godište, nije to problem. Ja lepo kažem, meni je drago što nije bilo Facebooka, Instagrama i YouTubea kad sam ja bio mali. Ko zna šta bi ja sve snimio i pustio online. Osuđivali, ne osuđivali, tako je kako je. Roditeljima ostaje da budu oprezniji i da se mnogo više angažuju, jer nažalost, na sreću, još uvek deca slušaju svoje roditelje, znaju, negde zna dete da je roditelj taj koji je u pravu i autoritet postoji, sad kako, gde, kako, kad. Ali nemojte to pustiti da vam YouTuberi vaspitavaju decu. Prvo, to nije njihov posao i oni ne rade to, znači to što nisu oni krivi što deca se na njih ugledaju. Vaše je da kao roditelj i ispratite tu celu priču i na pravi način kažete ono kao svom sinu ili ćerci, vidi sve je to okej, okay, ali pazi da ne, znaš, ono kao i njihov život je drugačiji, oni to snimaju, oni to prave za tebe, znaš, ono kao imaju oni probleme, imaju oni, znaš, dosta dece biva, padne u depresiju kad ono kao shvati da ne može da ima takav život kao što imaju influenceri. Razumeš? I taj deci treba posvetiti pažnju i reći, nemoj da se nerviraš, i ti imaš ono šanse da postaneš nešto u životu, ne kao oni. Dosta klinaca pokušava postane YouTuber, zato što bi postalo, što će bude poznato, a neki sad ciljano ulaze u YouTube i uopšte Instagram da bi postane samo poznat, koji bi zaradili pare. On je shvatio da postoje, može se obogati tako, jer on vidi osobu koja ide ono kao na Bali, koja dobija šminku, koja, ne znam, dobija poklone, koja dobija hardver, ovo, ono, i on to hoće, i on sad po svaku cenu hoće postane poznat, i on će sve da postane poznat, a dete je moralni kompas i moralne norme mu još nisu izgrađene. Znaš, jako je bitno roditelji da obrate pažnju šta im deca slušaju, gledaju i da na taj način ono kao imaju određenu kontrolu. To je, ja izvinjavam se što sam hijackao emisiju, ali mislim da je jako bitno. Ne, definitivno ovo važno je i baš mi drago što si pomenuo temu i drago mi još jedna stvar. Dobro, kao dosta ono kao pričamo o nekim stvarima, ovo ne valja kompanija. Dobra stvar je što je naš sistem u školama krenuo to da obraća pažnju i, na primer, moja tašta ide na seminare, baš te priče kao nemojte da slikate decu kad su mala zbog toga i toga. Nemojte deci da dozvoljate da koriste običan YouTube, neka koriste kids. I to nije ono kao idealno, ali kao opet bolje, je bolje. Malo bolje, ono kao aj da ne propustimo decu do kraja. Znači, krenula svest da raste u tome, tako da eto, ono, pozitivna stvar. Ajde, ono, pohvalimo, da ne bude samo da kritikujemo sve. Ne, ja ne kritikujem. Ja većinom upozoravam zašto... najsmešniji moment je bio, bili smo pre dve godine na Webizu, gospodin koji je ono koji ima... Bavi se, nebitno je sa čime se bavi, ali IT pismen. Nešto pričamo ja i on, i sad on kuka kako mu ćerka, ona tinejdžerka, ne može nikog da je spreči da koristi telefon, ono kao tuče, plakanje, ja kažem, pa dobro, što je ne blokiraš ono data protok i Wi-Fi. On čovjek ovako u mene, molim, a ja u fazonu, kao ne kapiram, kao ima aplikacija, a on ovako, ima aplikacija
Ko da sam mu rekao, razumeš, sad ćemo letimo na mesec, razumeš, ono kao u 19. veku, kapiraš, ovom fuzonu kao na, na, ja ono kao otvorim Google Play, kao, brate, evo ti kao Kids Lock kucaj, 90.000 aplikacija, što plaćenih, što neplaćenih, što ovih, što onih, razumeš, ono kao, to je to jedna način se to reši da rutuješ telefon. A to većina ljudi ne zna da uradi, razumeš, ono kao, jednostavno ne zna. I ovaj, i on kao, e, dobro si mi rekao, izgled me, čovjek izljubi me, kao, brate moj, kao, e, kao, spaso si me. Ja gledam ovako i razmišljam, Bože. Znaš, kažem ti, to je nešto što je jako bitno. Jako je bitno da se uspostavi neki sistem kontrole. Znači, deca ne treba da imaju telefon pored sebe dok spavaju, šta će im spavaju, razumeš, i ne treba da bude pristup aktivan sve vreme, ono kao, data protok. Jel, to je previše velika navlaka. Meni YouTube, Facebook i Twitter ubijaju ponekad, ne ponekad, često mi ubijaju produktivnost. I ja sam shvatio kad treba da pišem neke ono kao tekstove, kad treba da radim neke stvari, ja to pogasim sve. Jel znam da samo vidim kako mi blinka nešto na Facebooku, ja da vidim šta je i to je to, down the rabbit hole. Robin Sharma je baš izučavao, on je napisao Kalođer koji je prodao svoj Ferrari i baš je krenuo da priča ono, telefon je opasna stvar, ono, okupira nam, ne samo kao, okej, provodimo dosta vremena, to, to, kaže, samo svest nam onako kompletno menja i sprečava nas da razmišljamo u tom trenutku o stvarima koje bismo inače razmišljali, dobili neke ideje. Mnogo vremena provodimo sa telefonom, gubimo mnogo vremena, a vreme je jedino što nam je ostalo u životu, onako jako bitno. I to je kao, slažem se s tom, sveću jednu stvar. Jonathan Hyde, on, gospodin je bio kod Joe Rogana, ja inače volim Joe Rogana da slušam, Joe Rogan podcast, on je bio kod Joe Rogana i pričao o opasnostima društvenih mreža kada klinci izađu na društvene mreže mladi. Znači, većina dece već ovde sa 7, 8, 9 godina ima Instagram, ima YouTube kanal, ima Facebook nalog, iako ne bi smeli do 13. godine po terms of services ili ti uslovima korišćenja. Šta je problem? U Americi postoji epidemija devojčica koje se samo povređuju i koje izvršavaju samoubistvo, koja pogađa godište 95. i mlađe. Zašto 95. i mlađe? Zašto je to godište je ono kao, ta su počele društvene mreže da budu mega popularne i svi su pohrali unutra. I ti sad kad si mlad čovek i kad uđeš na Instagram i kad vidiš sve te ljude koji žive neki fantastičan život, niko ne pokazuje sliku kad je tužan. Na Instagramu je sve lepo, sve super. Tebe uhvati depresija kad pogledaš svoj život. To se, mislim, dešava i meni povremeno. Ja sam prestao neke stvari da gledam na Instagramu, što sam shvatio da me ono kao, shvataš, hoćeš se neprijatno, hoćeš se loše, jer je njima tako dobro, a tebi je normalno, ili ti je ispod normalnog, ali njima je do bola dobro. U stvari, to sve je ono kao stvari koje su na neki način napravljene, nameštene, da bi zadovoljile određene stvari. Ali ja kao čovek koji ima 47 godina, inteligentan, pametan, obrazovan, pa se to meni dešava. Zamisli dete koje ne može da razlikuje stvarnost od ovih se zove, od ono te virtualne stvarnosti, on to doživlja kao pakao. I onda devojčice, on čovek kaže jako lepo stvar, kad dečacima daš mobilni telefon, pametan mobilni telefon, oni igraju igrice i gledaju porniće. Kaže, to je toliko univerzalno da je strašno. Kaže, devojčice pokušavaju jedan drugi da unište socijalni status. Znači, bukvalno to rade. Znači, telefon je način da ti osobu koju ne voliš, da joj pošlješ neku sliku u svim onom, svojim prijateljicama, gde će ona biti nekako iskarikirana. I to je, znaš, formiraju se te male klike koje ono non stop. I one ne mogu da izdrže. Imaju pred sobom imaju jako velike uzore, znači, devojke koje se slikaju, koje su već odrasle, koje imaju šminkere, koje one, imaju režime ishrane koje one ne mogu da isprate. I onda ne mogu da izdrže taj ono kao pritisak i počinu da se ili samo povređuju ili da razmišljaju o samoubistvu zbog mentalnog bola. I to je nešto što je jako opasna stvar. YouTube nije tako dramatičan, ali vraćamo se opet na ovu priču. Zamisli ovde gomilu klinaca koji me ćale radi za 35-40 hiljada i koji sad vidi ljude koji su na YouTube uspeli da zarade stotine hiljada dinara, evra, nebitno je svoje priče, a niko nije uzao stotine hiljada evra, ali uzao jako puno ljudi, je uspeli zarade pare, oni će da urade šta god žele. Samo da bi ono kao šta god mislili da mogu da urade, samo bi postali popularni. Oni ne razmišljaju o posledicama. Razumeš? I to je jako bitno. Da, da. Približavamo se kraju, nismo pomenuli jednu jako bitnu temu. Reddit. Hajde da spomenemo gaming, YouTube, kako da iskoristi Reddit ili samo Reddit posebno. Ajde samo Reddit da odradimo, pošto generalno gledano YouTube gaming je ono jako velika priča. Reddit je nešto što je jako interesantno. Znači, Reddit je četvrti sajt u Americi, Reddit je po poseti, na svetu je negde 15-20, ima jako dobar ono kao rank u Google pretragama,
demografija od 18 do 38, 35, 34 je dominantna muškarci. To su većinom ljudi koji su ono kao vezani za gaming, ali imaš jako velike sabredite posvećene financijama, preduzetništvu. U stvari, imaš preko pola miliona sabredita. Znači, svaki sabredit koji možeš zamisliš postoji. Znači, postoji jako puno stvari. Postoji jako puno sabredita posvećeni samo ženama. Znači, postoji reddit za lakiranje noktiju koji ima 400.000 subscribera. Tako da, kažem ti, postoji jako puno stvari koje mogu na redditu da se reklamiraju. Ja sam radio kampanje za gaming kompanije tamo. Imao sam nekoliko kampanja koje sam vodio. Šta je caka sa Redditom? Jako je dobar link klik, jeftin je link klik za Ameriku. Recimo, ja sam postigao 14 centi za onaj iOS gaming, ovaj se zove subredditu, link za Ameriku. Znači, znaš samo, ono, baviš se ono kao ovaj marketingom, da je link klik za Ameriku tržište većinom oko 0,7, 0,8 dolara, ponekad ide i malo više u celoj priči. A ovde je 14 centi. Drugo, jako su dobri, kvalitetan je kao ovaj se zove ono kao publika, i ako im se približiš na pravi način, ono, ako im na pravi način serviraš tu reklamu, oni će generalno gledano da jako pozitivno reaguju na nju i, znači, ono, nemaš jako puno ljudi koji kliknu pa odu, znaš. Mislim, postoji naravno i ta varijanta, ali dosta ljudi koji dođu su zainteresovana publika. Ja sam radio plaćeni Reddit marketing, nisam radio, znači, organ, nisam radio ono kao klasičan community marketing, nisam nešto pisao, jer nemam vremena za to. Meni je ovo jednostavnije i ovih se zove efikasnije. Kažem ti, gospodinu ko Game Chuck Studios, tako se zovu, jeste, njima sam digao prodaju za 400%. U pitanju je bilo Steam sale, naravno, ovaj se zove, i ovaj, lepa cena, ali 400% je dignuta prodaja, jedan čovjek bio oduševljen. Zelatno mali, ono kao ovaj se zove, uloženi novac, mislim da je uložio oko 100.000 evra, on je ono kao 4 puta povećao prodaju, mislim da je čak isplatio kompletan novac koji je uložio. Razumeš, i on je bio jako oduševljen tom celom pričom i svidilo mu se. Takođe sam radio i za ove kolege iz Srbije, probali smo neke VR igre, tu smo se malo igrali sa targetingom. Ono što je jako interesantno na targeting se radi preko subreddita. Znači ti faktički kroz subreddite targetuješ ljude i kroz interesovanja, naravno. Ali subreddite su po meni ove glavne. I ono što je jako bitno, možda podešavaš da li želiš da ti se ono kao naplaćuje po linku, znači, želim da bude CPC po linku, po link kliku, ili da bude po impresijama. Ja nekako volim da više jurim impresije, zato što smatram da mi je mnogo bolje da imam više impresija, pa će link klikovi doći sami, ako je dobro napisan tekst reklame. Postoje tri vrste reklame. Znači, klasična reklama od 300 karaktera, to je onaj kao mali, onaj kao banerčić. Post, Reddit post koji se ono boostuje i onda bude prvi na stranici. I video. Video je nešto novo što su uveli tek nedavno. Video onako ima ono ko i ovih se zove svoje dobre i svoje loše strane. Što se mene tiče, ja sam probao i jedno i drugo i treće. Zavisi kome se obraćate, zavisi kako je publika. Ako vam treba samo se obraćaj ka sajtu, koristite te male reklame od 300 karaktera. Ako želite da generišete baz vezan za svoj proizvod, za svoju uslugu, da objasnite svoju uslugu nekome, koristite sponzoricani post, dobit ćete mišljenje ljudi. Ako želite da predstavite nešto, kao što je video igra, kao što je neke ono kao nagradne igre, kao što je to nešto što se može lako predstaviti videom, probajte sa videom. U svakom slučaju, Reddit je nešto što je jako dobro i svako ko prodaje proizvode namenjene Americi, Kanadi, Australiji, Velikoj Britaniji, treba da bude na Redditu. Pogotovo što većina ljudi su tu, kažem, englesko govorno područje, mladi, imaju novca, znači to ti je od, kažem, 18 do 34 je glavna grupa. Sad počinu da rastu i žene, većinom su to mlađe žene. Eto, to je ono što je jako bitno. Meni je to jako interesantno. Ceo sistem nije pretjerano komplikovan da se nauči. Ono što je meni, ovih se zove, značilo su kampanje koje sam vodio. Nije to bila jedna, to je bila, ja mislim, jedna deseta kampanja različitih, gde sam, ono, što kaže naš narod, ono, koji stupio zube, ili te, ono, kao naoštrio, se zove, sablju britku, šta god od sada dva vam se više sviđa. I na taj način sam ono kao uvidio neke zakonitosti kako rade i ono što je dobro, ja sam dobar content creator, ja umem da pišem solidno na engleskom i u saradnji sa kolegama s kojima sam radio, sam kreirao 4-5-6 kopija i testirao AB testing koji ono kao najbolje radi i na osnovu toga sam odlučio neke stvari. Ono što je problem sa Redditom je što sad su uveli svoj pixel takođe, kao što je Facebook ima pixel, tako Reddit ima pixel, tako da je to sad još jedna evolucija te platforme. Ja planiram da se u budućnosti još više posvetim Redditu i da ono kao sarađujem sa klijentima, zašto mislim da je to
platforma koja nije tako kompetitivna za sada kao recimo Facebook. Da. Znaš, i treba iskoristiti to priliku tako, sada kada nije mainstream. Okej, jeste mainstream, ali jeste nije mainstream, za oglašavanje. Ali nije, jel, zašto se ljudi plaše Reddita? Jer tamo recimo ako se moderatoru, ako moderator tog subreddita misli da tvoja reklama nije adekvatna, da je clickbait, da je neistinita, on ima pravo da je ugasi. Znači ima pravo da je ono kao odbaci. To se jako retko dešava. I drugo, ljudi se plaše komentara. Kao što smo pričali o YouTube komentarima, tako kompanije ne vole. Da saznamo istinu o svom proizvodu. Tako je. A na kraju krajeva, ako ti se ne sviđa komentar, ignoriši ga, u smislu ako si kompanija, ako ti mišljaš znaš bolje nego taj čovek, a vjerojatno znaš šta te interesuje njegov hejt. Da. Stvarno ima tema o kojim bismo mogli da pričamo ovako jako mnogo i možda ćemo drugom prilikom... Možemo drugom prilikom gaming da odradimo. Možemo definitivno, jer je san svakog malog dečaka da postane gamer i koji će se streamati na YouTube-u i to sam čuo na milion mnogo strana da je to istina i što je okej. Možemo da napravimo... I tu se uči deca, tu dosta uči deca i to je okej sa te strane. Možemo napravimo jednu priču posebno samo o gamingu, YouTube-u i o tim stvarima, jer gaming jeste moja prva ljubav. Ja za sebe kažem da sam ja gamer koji je zagluto u digitalni marketing. Tako da, što se mene tiče, rado ću ti biti ponovo gost, da ćemo samo pričati o gamingu i streamovanju, gde moramo pomenuti i Twitch u toj priči, ali i YouTube streaming kao dve platforme koje su i s jedne strane konkurentske, s druge strane komplementarne, zavisi kako i ko gleda. Definitivno, i držim te za tu reč. Odradit ćemo sigurno jednu emisiju ukoliko nađeš vremena, a nadam se da ćeš naći. Naši gledalci će posle ovog videa definitivno biti zainteresovani za još informacije, pogotovo za gaming, ali to ćemo ostaviti drugom prilikom. Kojo, te hvala ti još jednom. Normalno ću završiti, nećeš da drmaš fotoaparat. Završit ćemo normalno, onako jako normalno. Hvala još jednom na druženju, na izuzetnim informacijama. Snimit ćemo još jednu epizodu. Pazi, ja sam se nadam da sam bio, znam da nisam bio koncizan i malo smo skakali s teme na temu, ali nadam se da će ljudima biti ovo interesantno. Šta budu pitali u komentarima, ja ću biti tu odgovorim i to je to. Eto. Čuli ste, slobodno pišite komentare dole, ono što vas je možda zaintrigiralo ili želite da nešto saznate više, ostavite komentar, obavezno subscribe i na ono zvonce. To zvonce je zapravo fenomenalna stvar pa, za nas, jeste, ali, kreatore. Ne znam koliko je praktično za ljudi, ja ga iskreno ne koristim. Pa iskreno, retko koga koristi. Ovo je kao bis na koncertu, izvijem. Da, bis disco. Idemo opet, zadnja pesma. Zvonce je okej, okay, super je, ali mislim da mali broj ljudi i aktivirao tvoje zvonce ili moje zvonce, nebitno je. Zato što je to poprilično ozbiljan commitment, jer ti to dolazi kao notifikacije na mobilni telefon i na sve ostale stvari. Zamisli da imaš recimo aktivirano zvonce za 10 kanala i od tih 10 kanala njih 4 radi daily upload. Tebi će ono kao da prši telefon od YouTube-a non stop. Tako da to jeste problem cele priče, ali da, ako želite da pratite neki sadržaj, obavezno zvonce. Ako baš volite sadržaj kao što je ovo, obavezno zvonce ispod subscribe-a, to je spore subscribe-a. I to je to. I to je to. Ovo, ne bismo vas davali više, pogledajte neke ostale naše videosnimke, imamo fenomenalne goste, a do sledećeg druženja hvala na praćenju i prijatno.